Emocije, okidači, obrasci ponašanja. Upoznaj sebe, sada i ovde. Dobar dan, kako ste mi sada i ovde? Ne pitam vas to slučajno jer zaista kažu da kada nas uhvati bilo koji nemir, a on je najčešće uzrokovan nekim tako slučajnim mislima, nešto što pomislimo, što nam se učini, zapravo je najvažnije da stanemo i da se upitamo sada i ovde da li sam ja dobra. A kako nam je sada i ovde Nemanja Milović, najpoznatiji fitness edukator i čovek koji se u poslednje vreme zaista specijalizirao za suplemente, za zdrave stilove života i šta on kaže o dugovečnosti, o tome da li smo zapravo opterećeni zdravim ili nezdravim navikama, koliko smo u stvari sa svih strana bombardovani uputstvima šta je za naše zdravlje dobro, šta nikako ne bi smeli, pa na samim tim to bilo da živimo zdravo, bilo da mislimo da se zapravo ponašamo nezdravo, stalno ubacuje neku krivicu, koliko smo ako brinemo o sebi u stvari previše fokusirani sami na sebe, o tome šta je to zapravo važno za dugovečnost koja je možda jedan od ključnih termina u nekom razmišljanju o stilu života i o lifestyle-u i o zdravlju danas uopšte. Pa o tome ćemo svemu sa Nemanjom, koji je prvi put u ovom podcastu. Dobar dan, dobrodošao. Bolje ti našao, Sneža. Zanimljive teme, odmah da kažem. Da. Pa kao što to obično biva, mi proširimo kako razgovor krene, tako, eto, hajde da počnemo od te dugovečnosti. Sada i ovde. Hajde da počnemo od te dugovečnosti. Kako da čovek duže preživi kad dobije hroničnu bolest? U 21. veku ishrana je postala stvar hedonizma. Šta kako miriše i koji ukus ima. Zašto su važni mišići? I to nam smanjuje broj godina. Da samo promenimo raspored namirnica u istom obroku. Koja hrana nam podiže energiju, a koja spušta? Koji usporavaju varenje. To sporije varenje nije nešto negativno. Jedini princip dijete je stani na 80% sitosti. Kog uzrasta bi to trebalo piti? Pa svakog uzrasta. Vitamin D mi imamo dve vrste. Šta su to sve upalni procesi kojih mi nismo svesni? Mi kad nadoknadimo par ovih stvari kroz suplemente, možemo da promenimo celu situaciju. Zbog toga dolazi do hormonskog disbalansa, pa i do gojaznosti. Ljudi koji manje žvaću imaju veći rizik da su gojasni. Je li to nešto urođeno ili mi kroz životne navike? To je ishrana skoro 100%. Imamo 5 hronotipova, neke navike, kontrole stresa, kako životne navike, rutine i sve što nam se dešava u životu utiče na naše genetske ekspresije. Ljudi misle da ko ide u teretanu da će biti ko builder, to je praktično nemoguće. Kako mi da promenimo sebe, da budemo dugovečni i zdravi, sada i ovde? Ti se baviš istraživanjem ove teme, to je sada, ja mislim, možda i ključna reč. Sad više nije anti-aging ključna reč. Sad longevity, dugovečnost. Aha. Pa šta je to i kako da postignemo dugovečnost? Pa sa napretkom medicine, to je počelo posle Drugog svjetskog rata, mi smo počeli da produžavamo životni vek. Produžavamo ga tako što smo sprečili neka hronična oboljenja. Kad kažem sprečili, usporili smo ih malo. Znači, našli smo kako da čovek duže preživi kad dobije hroničnu bolest. To je medicina uspela. Ono što je mnogo interesantnije je kako mi na vreme da krenemo da radimo, da imamo što manje godina provedenih uopšte u toj bolesti. I to je jako zanimljiva oblast, to je u stvari prava dugovečnost, da mi ono što sad radimo, da je to refleksija nečega što će se desiti u našoj budućnosti, naravno sudbina je uvek tu da se umeša, međutim ono što je jako dobra stvar je da mi kroz neke životne navike i rutine mi možemo da promenimo naš tok zdravlja. Kako da ga promenimo, to sve interesuje i zbog toga smo ovde, imamo mnogo metoda. Možeš ti da nastaviš, nego hoću samo da kažem da nekim ljudima zapravo izgleda zastrašujuće kad pomisle da treba da promene navike, pa eto mi ćemo u toku emisije da kažemo i kako to neko ko živi jedan sasvim običan, normalan život, ko nije u fitnessu kao što si ti celog života ili u sportu, koliko to zapravo podrazumeva odricanja. I zapravo ne mora da znači da je previše odricanja i takođe me interesuje da li je ikada kasno da promenimo navike. Ovo je zanimljivo što si rekla i zanimljivo je što je mišljenje ljudi da su neki ljudi koji prave ekstremne rezultate ili ekstremne imaju navike ili su u sportu profesionalnom, da je za njih rezervisana neka dugovečnost. To baš i nije tako. Da, vrhunski sport jako iscrpljuje organizam. Vrhunski sport je jednako vrhunski stres.
za naš lokomotorni aparat, za kardiovaskularni zdravlje, čak i za neurodegenerativno zdravlje i tako dalje. Međutim, ono što je dugovečnost je rezervisana za ljude koji imaju malo stresa, optimalno, sa velikim optimalno fizičku aktivnost, koji imaju balansiranu ishranu, a i tako ćemo da kažemo, koji imaju pasivnu fizičku aktivnost izraženu, što znači da ne sede puno, nego da se mnogo kreću, koji su povezani međusobno sociološki, tekako je jedan bitan faktor, to sociološko povezivanje u trećem životnom dobi, da su ljudi društveni i dalje. Taj neki cilj, verovanje je takođe jedna stvar koja određuje dugovečnost ljudi i naravno genetika. Bez toga ne možemo da pričamo o tome. Mi imamo i dosta primjera danas, ljudi koji žive preko 100 godina, koji ne prate ni jednu živu, zdravu naviku. I puše, i piju, i tako dalje, žive preko 110 godina. Imamo takvih nekoliko primjera i to su ti centenarijan ili super 100-godišnjaci, su ljudi koji žive preko 110, recimo. To je onda čista genetika. Da, ali poenta je u tome isto da živiš dugo, ali zdravo. Međutim, hoću da poentiram sada ovde da ni genetika ne mora da znači da ćete vi oboleti od neke bolesti, iako su vaši preci od toga bolovali, ukoliko izmenite stil života. Jer upravo genetika treba da nam bude znak upozorenja. Izvini, sad skačem s teme na temu, ali sad smo to dotakli i to po mom mišljenju jako važna stvar. Jer ne treba sad živjeti celog života u strahu da ćeš oboleti od karcinoma, ok, kontrolisati se, ili da ćeš umreti od infarkta ili od tromba, ali kontrolišeš, paziš i šta sve možemo preduzmemo da pobedimo svoju genetiku. Tako je. Genetika je ono što ste nasledili od roditelja i to ne možemo da promenimo. Ono što možemo promenimo, to se već bavi jedna nauka epigenetika, a to je kako životne navike, rutine i sve što nam se dešava u životu utiče na naše genetske ekspresije. Znači, da li se neki geni aktiviraju više ili se deaktiviraju. I to je u stvari nešto što mi možemo najviše da promenimo kroz životne navike, rutine, kroz ono što smatramo normalno, ja to kažem, te male sitne stvari koje radimo svaki dan, ti mali izbori, imaju jedan kumulativni efekt kad uzmemo u opsegu od 20 godina i onda mi od toga imamo rezultate. To je ono ujutru kad ustanemo šta uradimo prvi. Pasta za zube, koji je sastav, dezodorans koji koristimo, šampon koji koristimo, neke navike kontrole stresa, da li idemo na trening, ne idemo na trening, kakav odnos s tim imamo, kakav odnos imamo sa sobom, da li smo u nekom mentalnom, ili razboljenom stanju, da li to anksioznost, depresija, kako se hranimo. Zabrinuto, znaš, ljudi su često zabrinuti, ali to im pređe u naviku. To im postane stanje postojanja, što bi rekao Joe Dispenza. Izvini, prekinula sam te, samo sam dodala. Da, Znači, treba da kontrolišemo i tu svoju zabrinutost. Upravo ono što sam se na početku upitala, kako ste vi stvarno sada i ovde, ako izuzmemo to šta vi mislite kako ste vi. Tako je. Jer mi ponekad mislimo da nismo dobro, u stvari super smo, sve u redu, setimo se, ja sam zdrav, majka mi zdrava, dete mi zdravo, imam posao, sve okej, mislim, sigurno je okruženje, mislim, a onda kao shvatiš da zapravo se brineš, ne znaš ni sam zbog čega se brineš. Ili zato što si pomislio da te možda muž vara, a u stvari on je, nemam pojma, radi nešto potpuno deseto. Tako je. Da. To su te male sitne stvari koje radimo svaki dan. Tu treba da se edukujemo kako da promenimo svaku od tih, šta je dobro, šta je loše, šta je manje zlo, šta je veće zlo, da napravimo odluke, kad sistematizujemo te odluke, treba samo da primenimo dovoljno dugo vremena da postaje to deo nas, da integrišemo, da to bude novo ja i da radimo neke stvari drugačije koje nismo možda znali, ili smo bili inertni, ili smo bili lenji, ili jednostavno smo mislili da je nešto drugačije kao što se predstavlja, ajde kažem, ili što bi želeli da nam predstavljaju. Tako da kad te stvari posložimo, mi onda možemo da kažemo, ok, imam zdravu rutinu koja radi za mene, za moju biologiju, za moje raspoloženje, za moju energiju, za moje gene. Da. Sad neki ljudi misle sad ja moram sve odjednom, pa onda neće ništa. Zato hoću da te pitam, ti sigurno imaš tehniku na koji način ljudi malo po malo da menjaju naviku po naviku. Znam da imaš i tu vrstu nekih programa za grupe i tako dalje, za pojedince. Pa dakle, kako mi da promenimo sebe i da budemo dugovečni i zdravi, a da to ne bude za nas misaona imenica i kao neki nemoguć zadatak koji samo supermeni poput tebe mogu. Da, pa ajde, pošto smo malo ovako, smo sad opširni, nismo dali, ajde probamo da predstavimo ljudima kako to u stvari izgleda. Recimo, kad pričamo o ishrani, koja je
izuzetno bitna za naše metaboličko zdravlje. Metaboličko zdravlje nam izuzetno određuje koliko ćemo živeti, jer utiče na sve uzročnike smrti. Znači, kada pričamo o ishrani, samo jedna stvar, da redefinišemo odnos sa ishranom. Kako? U 21. veku ishrana je postala stvar hedonizma. Šta kako miriše i šta kako ima, koji ukus ima. I mi preko te dve stvari mi biramo unos našeg goriva koji mi u organizmu, ne samo da nam to daje energiju, nego nam to upravo utiče na one genetske ekspresije. Hrana i tekako deli informaciju s nama, koje mi drugačije prema našem, ajde kažem, odakle smo, koji su nam koreni, da li to hrana iz našeg podneblja i tako dalje. To je već epigenetika i epigenomika, to su dve oblasti kojim se nutricionizma, da mi vidimo da li je ta namirnica za nas ili nije. Onda kad pričamo o ishrani, jako je bitno definisati količinu hrane koje mi unosimo, jer nas jedna količina goji, a ta gojaznost nas onda uvodi u inflamaciju, uvodi nas u insulinsku rezistenciju. Zapanjenska stanja. Tako, uvodi nas u dijabetes i to nam smanjuje broj godina. Ili smo u pravoj količini ili možda smo neki ljudi su u previše maloj količini. Pa i to ima svoje posledice. Katabolizam mišića koji isto su jedan od jako velikih faktora dugovečnosti, može da to ide u anemiju, u neku bulimiju i znači u neke ozbiljne poremećaje. Tako da uvek je taj balans, prava količina mnogo, mnogo bitna. Broj 3 faktor je kvalitet hrane. Znači šta je to što mi unosimo? Od proteina, od ugljenih hidrata, od masti. Da li imamo dovoljno zdravih masti? Da li unosimo dovoljno vrstiti plodova, maslinovog ulja, ribe, da li jedemo dovoljno, avokade i tako dalje. Da li unosimo dovoljno vlakana koje su mnogo zapostavljena? Kažu da unosimo oko 10 grama, preporuka oko 30 grama vlakana iz povrća, iz voća, iz mahunarki i tako dalje, iz žitarica. Proteini iz kog su izvora? Kako su došli do nas? Da li je bio podni uzgoj, da li je bio slobodni uzgoj, recimo kad pričamo o jajima, o piletini, o mesu i tako dalje. Povrće, da li je to prskano, glifosat i tako dalje. Znači imamo dosta nekih stvari da obratimo pažnju, ali taj odnos sa hranom se mora redefinisati, edukacija oko nečega što mi radimo, to je neko umulativni efekat, što mi radimo svaki dan, 3 do 5 puta, recimo ima obroka. To su neke sitne stvari, promene, koje kada mi malo bolje naučimo da biramo izbor A koji je malo bolji nego izbor B i to radimo 10 godina, mi itekako ćemo da utičemo na tamo markere zdravlja koji će kasnije utiču na markere dugovečnosti i aktivirat će neke gene, druge će supresovati, znači kao što si rekla, ako nasledimo nešto ne mora da znači da ćemo to i da imamo, apsolutno tačno. I prva stvar koja je strategija uvek sa tim je ishrana. Druga je recimo fizička aktivnost, koja nam je itekako bitna. Ono što je jedan trend koji ja obožavam, kreće iz kompleksa, nažalost, svi hoćemo da izgledamo bolje, svi hoćemo da budemo, ne znam nija kakvi na plaži, neki letnji datum, da slikamo trbušnjake i tako dalje, devojke isto. Međutim, taj trend ulaganja u fizički izgled u smislu treninga je itekako, ako kroz proces naučimo da je to neko zdravlje u pitanju, da ta mišićna masa i tekako je jedan metabolički alat, da mi imamo, mnogo smo insulinski senzitivniji, znači nemamo tolike skokove šećera, mnogo manje šanse za insulinsku rezistenciju, mnogo manje šanse za dijabetes. Ako redovno treniramo. Ali se tu podrazumeva i recimo i duge šetnje, da ljudi puno hodaju. I da i ne. Kad kažem mišićna masa, mislim na ono što mi nosimo kao mišiće. Sad kako ćemo to mi da izgradimo, ne možemo kroz duge šetnje. To sam htjela da te pitam, ima jedan tvoj intervju zanimljiv gde ti objašnjaš zašto su važni mišići. Dakle, ne samo da bi vam se drugi divili, nego hajde da objasnimo zašto su važni mišići. Mišići su važni iz nekoliko razloga. Znači, prvi razlog je funkcionalni su. Šta to znači? Recimo, imamo podatak da u 3. starosnoj dobi ljudi, najveći indirektni uzročnik smrti su padovi. Mi ako imamo mišića, ako nismo ušli u sarkopeniju, a sarkopenija je gubitak mišića usled staranja, nego smo održavali nekim treningom, mi imamo mnogo manje šanse da padnemo. Recimo, moja baka od 92 godine. Druga stvar, mišići su itekako metabolički aktivni. Šta to znači? Kad unesemo bilo koju namirnicu, naše telo pretvara to u glukozu, mišići kroz kontrakciju, kroz kretanje, će da smanje tu glukozu i iskoriste kao energiju. Da, drugim rečima šećer, najvišak šećera u krvi. Šećer u krvi.
Znači oni će to da pretvore u energiju. Pretvorit će u energiju, imat ćemo mnogo manje šanse da upadnemo u insulinsku rezistenciju, dijabetes tipa 2 i mnogo manje šanse da budemo gojazni ako imamo veliku mišićnu masu. Mišić je veliki potrošač. Broj 3 imaju čak i imunološku funkciju. Oni su rezervoar zamene kiseline koji mi kad se razbolimo, kad imamo neki lom, neku povredu, mi nadoknađujemo te aminokiseline i brže se oporavljamo. Tako da imaju i anti-age funkciju, znači na dugovečnost, ono što danas nauka zna je da više mišićne mase, više snage, u smislu performansi, to oni obično mere preko stiska šake, znači dinamometar stisak šake, ljudi imaju jasne korelaciju između snage stiska šake i koliko će dugo živeti. Kada snaga stiska šake opadne, počne drastično da opada, taj čovjek ima sledeće ili one tamo godine neverovatno veći procenat od nekog hroničnog uzročnika smrti. Recimo kardiovaskularne bolesti, recimo kanceroma ili neurodegenerativne bolesti. I naravno VO2 max izdržljivost, to je ono što si malo rekla, šetnje, znači respiratorno mi da smo zdravi, kardiovaskularno zdravlje, znači da imamo tu izdržljivost, znači da nije samo teretana snaga, nego da je 50-50, da je pola snaga, pola teretana, može body weight trening sa telesnom kompozicijom našom, ali da imamo taj izdržljivi aspekt, znači da imamo taj, ajde kažem, podizanje srčane frekvencije, duge šetnje, uzbrdo, blago trčanje, bajs da vozimo i tako dalje. Znači to je taj da rasporedimo, tako je, kondicija. Kondicija, što bi se reklo. Sad dobro, ali mišići ne moraju da budu veliki bilderski da bi bili funkcionalni, zato što neki sportovi ne bilduju mišiće, prave ih vretenastim, održavaju ih, pa kakav je tvoj stav po tom pitanju, na primjer za ženu srednjih godina kao što sam ja? Pa da, ono što ljudi misle da ko ide u teretanu da će biti ko builder, to je praktično nemoguće. Da ja idem u teretanu, podcast znam za sebe i imam 95 kila i manje od 10% masti, ali kad me vidiš u duksu ne bi rekla ni da treniram. Pa ja bih rekla da treniraš, ali ok, možda ti si se navikao na sve. Navikao sam se, da, jeste, ali ima takvih dosta primjera i onda ja redovno slušam, kao neću u teretanu da idem, bit ću ko Schwarzenegger. Joj, da devojke, pogotovo devojke, da znaju koliko to nije istina, koliko tu treba mnogo truda i svega da se dobije kilogram u mišićima. To je ogroman trud. Ja dobijem godišnje, ako dobijem pola kila u mišićima. Da, a da li je u stvari važno kad se ide u teretanu i kad se trenira šta se jede? Odnosno, tad sigurno mora da se poveća unos uvijek je važno šta se jede. I tu dolazimo i na još jednu temu, a to su ovi dodaci, proteinski dodaci koje ljudi često piju uz treniranje. Da, uvijek je važno šta se jede zbog zdravlja, ono što mi kad treniramo i mi imamo pojačane potrebe organizma, fizička aktivnost troši određeni broj kalorija, mi to moramo kroz namirnice da unesemo, to jest da nadoknadimo. Ono što je jako bitna stvar i kad treniramo i kad ne treniramo, međutim kad treniramo pogotovo, mi moramo da ispoštujemo taj, ajde kažem, količinu proteina koju unosimo. Proteini treba da budu, ja uvek kažem da zaokružim na 2 grama po kilogramu, recimo ako ja imam 100 kila, da imam 200 grama proteina na dnevnom nivou. Da. Za ugljene hidrate, to je manja cifra, to je recimo 2 do 4 grama po kilogramu. Za masti koje ljudi izbjegavaju kao loše su, a u stvari je to naše najbitnija stvar za naše hormonsko zdravlje. 1 gram po kilogramu, znači oko 100 grama masti treba da unesem, i zasićene i nezasićene. Šta tu sve spada? Pa tu spada od nezasićenih masti, imamo poli i mono nezasićene masti, to su ove dobre što mi zovemo masti, a to je masti iz ribe, masti iz orašastog plodova, masti iz avokada, masti iz maslinovog ulja i tako dalje, a imamo i ove masti iz recimo slanine, što mi uvek preporučujemo zato što ljudi ne treba da beže od može li i prepržena slanina ili je bolja? Može, samo je količina, samo je ono da li će nešto biti otrov ili lek to je parcelius, je samo bitno dozirati koja je količina. Nešto može da nas razboli i da nas zaleči. Samo ako previše uzmemo, onda će da nas razboli. Da, u stvari, više puta si spomenuo avokado, to je dosta popularna povrćka i nije ni mnogo skupa. Zaista, to je možda, ne znam, pre bilo 140 dinara za jedan avokado. Mislim sad relativno što je za koga skupo, ali hoću da kažem koliko taj jedan avokado nama na dnevnom nivou doprinosi.
Pa ja bih pre izabrao neke orašaste plodove, pošto avokado nije sa našeg podneblja. Mi imamo i tekako jak zapisan genetski kod Balkana, tako da tu su neki lešnici, orašasti plodovi koje mi zanemarujemo, uzimamo brazilske orahe i avokado i tako dalje. To govorim samo kao primer. Ono što je jako dobro i koristan savjet je maslinovo ulje. Mi iz Grčke, iz Dalmacije i iz Italije mi imamo jako kvalitetno maslinovo ulje, za razliku od ostatka sveta, i maslinovo ulje se služi da se dodaje u salate, naravno kašikice ili 2 kašičice male se dodaje u salate. To može biti jako dobra strategija. Maslinovo ulje je puno omega-3 masnih kiselina, to svi znamo, koje su i tekako potrebne i itekako su u nedostatku u današnjoj ishrani, koje utiču na kardiovaskularno zdravlje i koji su antiinflamatorne supstance. Znači protiv upalnih procesa. A šta su to sve upalni procesi kojih mi nismo svesni? Neko pomisli pa imamo upalu grla ili upalu bešike, ali ne mislimo na to, jel? Ne mislimo na to. Ovako, mi imamo vek hronične inflamacije, znači upala je prirodni proces organizma da se odbrani, recimo, nekog patogena, neke bolesti, čak i prilikom treninga, od stresa i tako dalje. I to je ta akutna upala koja je odlična, koja je dobra. Međutim, kad se ta akutna pretvori u hroničnu upalu, to imamo taj zapaljinski proces koji traje sa povišenim markerima, recimo IL-6, koji kad su povišeni, mi imamo ono što je upalo zovu tihi ubica. Zašto? Zašto nema simptoma. Mi ni ne osjetimo da smo u zapaljenju, da smo u hroničnoj inflamaciji, ali posle 10 godina ili 20 godina imamo mnogo više šanse, ako se upala javi recimo u kostima, od osteoporoze. Ako se javi u mišićima od sarkopenije, ako se javi u mozgu, Alzheimer, Parkinson, demencija. A kako da otkrijemo da imamo neku upalu? Izmerimo markere upale. Jedan od markera je taj IL-6, interleukin 6. To se inače ne radi se to inače kao u redovnoj krvnoj slici. Krvna analiza. Ali to u redovnoj biohemiji nema redovnoj biohemiji, dosta toga. Imamo citokine za upale, citokine za upale, imamo jedan jako prihvaćen test u svetu, a to je odnos omega-6 i omega-3 masnih kiselina, taj indeks O6 prema O3 je i tekako bitan. Znači to kažemo u laboratoriji da to ne može svaka laboratorija. Ne može svaka. Ajde ovako da se podsjetimo. Znači O6 prema O3, tako je, 1:1 je naš zapisan po DNK odnos koji je homeostaza, znači balans. To su omega-3 i omega-6. Tako je, znači omega-6 prema omega-3, 1:1. Ćelija toleriše do 1:4 ili 5 u korist omega-6. Omega-6 su ove proinflamatorne, omega-3 su ove antiinflamatorne, ove dobre, aj kažem, dobri i loši glumci u filmu. Sad, ako mi imamo tih loših glumaca više, naše ćelije može da trpi do 4:1. Međutim, sve preko toga se smatra hroničnom upalom. Sad, ovo je malo viša matematika za sve koji slušaju, pa i za mene, ali hoću zato te pitam, to kad mi koristimo onda kao suplement, često mi koristimo omega masne kiseline. Tako, omega-3. Mi znači pijemo omega-3. Tako je. Jer ali ima kao na tržištu da neko prodaje i omega-6 pa da ne pogrešimo? Pa, nadam se da nema. To znači, ako mi uzimamo, na primjer, kao dodatak ishrani, omega-3 kiseline 1000 mg, recimo. Tako je, bravo, i to je dobra količina, toliko se i preporučuje, 1 gram. Dnevno. I je li to prepodne bolje, kad je to bolje da se pije? Uz obrok, zašto je liposolubilno? Uz obrok je uvek omega-3 i vitamin D3. To su stvari koje su uz obrok i ja to uz doručak svako jutro, pogotovo vitamin D3, ovaj zimski period, svima nam nedostaje, omega-3 da ne pričam. To su te neke esencijalni suplementi koji su nema veze s nekim sportskim performansama, pošto mi obično suplemente vežemo za to, nego za zdravlje. I deca, od kog uzrasta bi to trebalo piti? Pa svakog uzrasta. Imamo sada, kao što vidiš, i fortifikovanje omega-3, recimo mleko je fortifikovano, znači dodato je to, dodati vitamin D, ali tako, i to piju i deca i to je dobra stvar. Znači, to je ono kada nauka uđe ajde kažem, u praksu, a to je kada otkriju neki ogroman deficit, znači imamo statistiku stanovništva koje je recimo u ogromnom deficitu od magnezijuma ili od vitamina D, i da ne pričamo od omega-3 i recimo od kreatina. I ona naučna zajednica sedne i da direktivu da se fortifikuju određene namirnice. Da se pojačaju. Tako je, koje mi unosimo svakodnevno. I to onda vidimo na nekim namirnicama da ima dodatak
sa vitaminom D, sa omega-3 masnim kiselinama, sa magnezijumom. A ima i ono kao bez dodatog šećera, ali o tome ćemo posle. Ali ovo da se vratim, znači, šta si ono rekao, kako se zove ono što treba da, i kako se zove ona analiza, da li imamo neki upalni proces? IL-6. IL-6, pišite. Da. Ako niste dobro zapisali, ima na YouTube. To je jedan od faktora, ima nekoliko, da, ali interleukin 6 je definitivno. Dobro, to je dobro i ako to imamo, šta da radimo onda? Da menjamo i CRP, zapiši CRP, to je, spada u standardnu kronologiju. CRP i IL-6. I D-dimer, to ti je zbog zgrušavanja krvi. Tako je, to sad smo svi upoznali zbog korone, recimo. Jeste, ali još nešto, citokine si isto spomenuo, to smo čuli isto za vreme korone. To su citokine, IL-6 i citokin. Da, i CRP je isto dobar pokazatelj, to je nešto što ti moći kroz krv. CRP pokazuje da li imamo upalu ili virus. Ima jedna dobra kompanija, moram da pomenem, nije reklama, ja nisam tu. Zinzino se zove i to je, čini mi se, norveška kompanija koja pravi testove. Test izgleda, vi iz prsta uzmete kap krvi i kroz tehniku koja postoji samo u par laboratorija na svetu, otprilike 10-ak. Oni imaju laboratorij, ima u Italiji, u Nemačkoj, u norveškoj laboratoriji, oni vam izmere taj odnos omega-6 i omega-3. Također vam izmere koliko je vaš omega-3 indeks. Ono što je jako zanimljivo s tim indeksom, preporuka je i idealno bi bilo da on bude tipa 8,6. Mi imamo manje od 2. I mi smo tu u ozbiljnom problemu. I sad kad je bila korona, ono što je jako velika korelacija, ljudi koji su dobili koronu i koji su imali veći omega-3 indeks, skoro i da nisu osetili simptome korone, dok su ljudi ispod 2 imaju dosta i smrtnih slučaja. A čekaj, je li to nešto urođeno ili mi kroz životne navike? To je iskreno skoro 100%. Da. To je skoro, ono što je problem kod nas, mi smo zemlje koje nema more. Da. Kopnena zemlja gde mi unosimo omega-3 jako ograničeno. Koliko mi jedemo ribe, tako je. Ona je zamrznuta, transportovana, promenjena, također taj avokado dok dođe do nas, on je oksidirao već sa nekim polifenolima koji su potrebni omega-3 da uđe u ćeliju. Ta kombinacija, tako je priroda napravila. Mi nemamo omega-3 direktno riba ne proizvodi svoje omega-3, nego ona jede alge. U algama imamo polifenole omega-3, riba to kad pojede, onda mi pojedemo ribu i mi zbog tako unosimo omega-3 masne kiseline. Ali je li ima toga u rečnoj ribi? Ili samo u morskoj? Vrlo malo, da. Viš koliko tu ima trikova, zato sam ja zvala Nemanju, jer on je upućen u to sve. Izvini, ja ti zato postavljam možda ovako na jednostavan način pitanja, da bi svako ko nije do sada nikad o tome možda razmišljao ili da bi prosto svi razumeli. E pa dobro, još jedan deficit je nauka utvrdila u opštom populacijama, to je D vitamin, svima je ispod donje granice, bili mladi, bili stariji. I recimo meni je preporučeno, pošto neko zaboravi možda da pije svaki dan, da pijem jednom nedeljno 30 kapi, zato što ja recimo imam donje granice 75, ja možda imam 67 recimo. Naprimjer, moja ćerka ima iznad donje granice, ali joj doktorka rekla da bi optimalno bilo da ima oko 100, a recimo 75 je donje granice. Tako da, bez obzira da li je leto ili zima, da li se sunčamo ili ne sunčamo, opet se beleži da čak i kad se sunčaš, ti ne podigneš taj nivo D vitamina. Tako je. Pa, zavisi kada se sunčaš i to ima. I recimo koji ti je boj kože prirodno, recimo koji si rase, sve to ima. Da, ali dobro. To je zanimljiva priča. Hajde da, ali da kažemo koje doba onda da se sunčamo ako hoćemo D vitamin. Ujutru. Sa izlaskom sunca je najbolje, znači kad je u tim niskim solarnim uglovima sunce, tada mi najviše upijamo vitamina D, kako ga proizvodimo preko holesterola u našoj koži, znači da otkrijemo što veću površinu tela, ako je leti, to je jako lako uraditi, međutim sad zimi nećemo se skidati goli, jel tako? To je problem malo kod vitamina D. Možemo samo u kupaći kostima. To ono na terasu i šalim se. Ono što je tu preko 40% svetske populacije ima deficit u vitaminu D, prednjače skandinavske zemlje, znamo i zbog sunčanih dana. Ono što je tu jako zanimljivo reći je što je tamnije prirodna koža, to ima manju apsorpciju, to je manje stvaranje vitamina D. Stvarno, što je tamnija koža, manje se stvara? Recimo crnci, latinosi i tako dalje, oni svi imaju deficit vitamina D. Belci s tim imaju najmanji problem. To je jako zanimljivo. Da. Vitamin D mi
imamo dve vrste i jedna vrsta se unosi kroz hranu i to je jako malo, znači od 2 do 3%, možemo unesemo tako, ostalo je sve sunce. Da. Ostalo je sve sunce, pa zato imamo toliki problem vitamina D u zimskom periodu. On je važan za gustinu kostiju i zašto sve? On je i vitamin i hormon, on je prohormon u isto vreme. Zašto je hormon? Zašto utiče na komunikaciju mnogo enzimskih procesa u telu. I sad si ti skrenula sa gustinom kostiju, on je tekako važan za kosti. Međutim, da li si primetila u zimskom periodu da su svi nešto neraspoloženiji, da ima više mnogo depresije i tako dalje? Jedan od razloga je vitamin D. Aha, nedostatak, kad se kaže nedostatak sunca, ono mi mislimo zbog svetlosti. Tako je. A u stvari ne, nego zbog sinteze D vitamina. Upravo to. Onda imamo raspoloženje. Onda imamo imunitet i tekako je bitan za imunitet. Onda imamo neurodegenerativno zdravlje, znači zdravlje kognitivne funkcije. Vitamin D je tekako pokazan kao jako dobar lek, recimo za ljude koji imaju manjak vitamina D i koji su u depresiji, ako se suplementiraju vrate vitamin D, kao i omega-3 masne kiseline. To su dva suplementa koje se tad koriste. Povežim kao antidepresivi, koji na prirodan način oni uspostavljaju neurotransmitere, depresije vezane za neurotransmitere i to su sve biološki procesi u mozgu. Međutim, mi kad nadoknadimo par ovih stvari kroz suplemente, recimo, možemo da promenimo celu situaciju kod osoba. Da, velika je tema, ali ono što je problem mnogih ljudi, to je energija, manjak energije i hoću s tobom da popričam o tome koja hrana nam podiže energiju, a koja spušta i šta je to dobro od nekih suplemenata da se uzima kad čovek treba da bude koncentrisan, radno aktivan, a on je osjeća se umoran. Ili dođeš kući s posla, treba da se družiš sa svojom decom ili treba da smogneš snage da odeš na trening, a ti jedino što osjećaš to je da želiš da zaspiš. I to tako se osjećaš, na primjer, od 6 popodne pa dok ne odeš na spavanje. Ono što je kod hrane, moram da kažem da je tu, imamo dva faktora. Prvi faktor je količina hrane. Svi smo osetili kad smo se prejeli da nam se ide na spavanje posle. Je li tako? Ono što je glavna stvar kroz hrane, ona treba ti daje energiju, znači se bolje osjećaš, poletnije i tako dalje, međutim tebi se spao. Zbog čega je tako? Nagli porast nivoa šećera u krvi, mi reagujemo tako što u našem pankreasu izlučuje jedan hormon, insulin se zove, koji taj šećer obara. Kad ga obori, on ga ne obori u optimumu, tamo gde je poželjno, da kažemo da bude homeostaza, balans, nego ga obori ispod nivoa. I onda imamo hipoglikemiju. Imamo hiper i hipoglikemiju. Hipo je manjak. Ispod. Pad šećera u krvi. I kad je pad, mi se onda osjećamo pospani, nemamo energije, dekoncentrisani, slabo razmišljamo i šta nam se onda traži? I gladni smo. Jede nam se šećer. Onda nam se jede šećer. Što je totalni apsurd, jer tako zapravo... Zato što onda ide u roller coaster, gore-dole. Naš organizam je zapravo upravo potrošio šećer, a mi sad osjećamo manjak šećera, pa onda posegnemo za nečim slatkim od rafinisanog šećera. I mi onda imamo roller coaster u toku dana, gore-dole, umesto da nemamo nagli toliko skok šećer u krvi. Kako da nemamo nagli? Tako što ćemo pametnije izabrati namirnice, to neće biti neki procesuirani, rafinisani šećeri koji nam najviše na skali glikemijskog indeksa dižu nivo šećera u krvi, slatkiši recimo. Možemo, to je jedna strategija, izbeći to. Druga strategija je zanimljiva, a to je da samo promenimo raspored namirnica u istom obroku. Zašto? Kako? Pa naš mozak ovako funkcioniše. Mi ćemo prvo kad dobijemo u restoranu recimo neki ručak na tanjiru, prvo ćemo da ubodemo šta? Ugljeni hidrate. Krompir, pirinač, testeninu i tako dalje. Pa onda meso, povrće. Ono što je jako zanimljivo, mi samo to da obrnemo. I da imamo recimo vlakna, povrće, pojedemo prvo salatu sa malo maslinovog ulja, kao što smo rekli, to su već masti. Znači imamo sad vlakne i masti koje smo prvo pojeli, pa onda proteine, pa onda ugljene hidrate. Mi imamo mnogo manji odgovor, to jest mnogo manji porast nivoa šećera u krvi, nego kad bi isti obrok i količinski i iste namirnice pojeli da prvo pojedemo ugljene hidrate. I to skroz drugačiji odgovor. Treća stvar, kad već pojedemo nešto, jer smo se prejeli, pojedemo neku namirnicu i tako dalje, mi možemo da smanjimo opet odgovor nivoa šećera u krvi tako što ćemo se kretati posle jela, a ne sesti. To je 1000 koraka posle jela.
Odmah mišićne kontrakcije, one koriste tu glukozu za adenozin trifosfat, za energiju, koriste za energiju i taj nivo porasta šećera u krvi je mnogo manji i stabilniji nego recimo kada se prejedemo i legnemo. Da, to je omiljena navika najvećeg broja ljudi. A u stvari zašto? Zato što onda zapravo fizička aktivnost zdravo našeg organizma to troši i ugrađuje u svoje telo, a ovako moraju hormoni da se pobrinu za to i zbog toga dolazi do hormonskog disbalansa, pa i do gojaznosti. Kako ne? Sad ovo se ljudima čini, ja znam, mislim, mnogi narodi koji imaju kulturu ishrane, oni uvek prvo služe salatu, a kod nas mi smo navikli da salatu jedemo uz obrok. I zbog čega to nije dobro kada se istovremeno mešaju ove što se sporije vare i ovo što bi zapravo se svarilo odmah kad ga ne bi pomešali sa mesom i sa krompirima? Pa salatu treba jesti, to jest povrće, treba povećati unos povrća generalno. Malo povrća unosimo, treba ga jesti u svaki obrok. Zašto? Zato što ima puno polifenola, antioksidanasa, ima puno vlakana koji usporavaju varenje. To sporije varenje nije nešto negativno, već obrnuto je odlično jer ćemo duže biti siti, imat ćemo manji porast nivoa šećera u krvi. Sporije ćemo. Tako da povrće, gde god ga smestiti će biti dobro, ali ako hoćete najbolju varijantu, smestite ga pre obroka. Zašto? Ta vlakna iz povrća će brže da daju signal da ste siti, iako imaju 0 kalorija. To je povrće ono što mi kažemo negativne kalorije, puno treba energije da mi svarimo to povrće. Da, i dugo se žvaće. Primetit ćete da kada jedete nešto s povrćem i to dugo treba da vi to pojedete i onda informacija, ako želite da budete vitki recimo, onda brže dođe informacija do mozga da ste vi u stvari siti. Tako je. Imamo ta 2 hormona i to je jako interesantna priča. Imamo grelin, hormon gladi, tako, apetit, znači nešto nam govori, a nisi dugo jeo, sad si gladan, jedi. Imamo leptin, hormon sitosti, sad je dosta. Taj hormon sitosti, on obično, neobično, nego je on kasni. Zato imamo Posle koliko minuta od kad smo počeli da jedemo se to ne ima jedna dobra priča o Okinavi, čini mi se tamo je jedna od 5 plavih zone gde ljudi žive u proseku preko 100 godina, oni imaju hači hari buj, mislim da je tako se zove dijeta. Jedini princip dijete je stani na 80% sitosti. Znači, ako imaš nešto što si planirao da pojedeš i što, stani na 80%, znači sačuvaj malo. To je to, da mi taj hormon sitosti, leptin, da mi sami kažemo stani, a da ne čekamo jedemo najgore varijante kad imamo šerpu ispred sebe i mi uzimamo dok smo gladni. Kad više nismo gladni, tu prestajemo. Znači, prejeli smo se. Da, ali ako sporije jedemo, kažu neka istraživanja da treba otprilike 20 minuta. Velika je korelacija između broja žvakanja. Znači, ako jedeš sporije, dobro žvaćeš. Tako je. Ti si brže sit. Onda se pravilnije nahraniš u stvari. Imaju jako dobre istraživanja. Ti ako halapljivo jedeš, uvek pojedeš više nego što ti treba. Kako ne? Dobre istraživanja su ta što imamo korelaciju između recimo broja žvakanja kad jedemo i da li je neko gojazan ili nije. Ono što se pokazalo da ljudi koji manje žvaću imaju veći rizik da su gojasni. Veći procenat njih su gojasni. Dok ljudi koji sporo jedu, dok jedu svesno, dok puno žvaću i uzimaju vreme za to, oni su obično vitki. Zbog čega? Vrlo je jasno to je logično, zato što ta sitost će da usledi pre ljudima koji sporo jedu, nego ovima što ti kažeš to su halapljivi, on neće ni stići taj signal leptina da im kaže da su dovoljno jeli, nego će uvek svakom obruku će oni malo da pretaraju. Jeste, ili jedu očima. Jedu očima kao šta ću sve da pojedem, znaš, gladne im oči. Zato ja kažem svim ljudima, prva strategija vam je da sklonite hranu iz vidnog polja. To su ono kad dođeš kod nekog u goste, pa imaju kiflice na trpezariji, pa pored TV-a imaju bombonice, pa vamo imaju kinder jaje, pa ja kažem ljudi, pa znate kako mozak funkcioniše? Pa mi smo evolutivno bili više i mnogo gladni nego što smo sad siti. Mi smo preživljavali, tamo bili po 3 dana, lovili i tako da. I istorijski, pa naši preci su gladovali. Već pre 3 generacije ili 2 generacije mi imamo drugi svetski rat i posle drugog svetskog rata gde su ljudi, evo moja baka, ja znam te priče, oni su solili travu i jeli. Oni su bili gladni nedelju dana. Tako je. On pamti glad. Tako je. I onda ti imaš
vizualnu hranu pored sebe koja je već pripremljena, otvorena, vjerojatno što slatko, vjerojatno mirisno, ukusno i tako dalje, mozak šta radi? Naravno da ćeš pre da posežeš time, nego kada to se ne nalazi u vizualnom polju. To je jedna od strategija. Druga strategija skloni iz frižidera sve što ne valja i iz ormara. Ja kad dođem kod roditelja, prva stvar je da pogledam ormar, pošto znam da su tamo slatkiši. Samo ga pogledam, zatvorim i to je to. Ja nikad neću otići sam u prodavnicu da kupim to, ali da imam tu na 2 metra. To je već izazov, barem za mene. Drugim rečima, ako ne želiš da jedeš nezdrave grickalice, nemoj ni da ih držiš u kući. Nemoj da ih imaš, bravo. Nemoj za nikad da ih držiš. Kao tako sad mi zatreba. Onda ćeš doći, znaš šta sam još primetila i to bih sa gledalcima da podelimo? Ono kad sediš uveče pa gledaš nešto, seriju Trni ili ne znam šta god, vesti. To je nesvesno jedenje. I onda krenu reklame. I tu u tim reklamama sve ono slasno i tebi stvarno dođe, mislim oni su na marketing je smišljen da ti deluje na podsvest, i tebi dođe da ustaneš i da uzmeš one napolitanke ili da uzmeš čips ili bilo šta što ne bi trebalo da jedeš uopšte u 10 uveče, mislim što ne bi trebalo verovatno nikad da jedeš, naročito ne u tolikoj količini. Tako da, ili uzmeš pa nasečeš tamo ono suhomesno, imam onu kobasicu u frižideru, sad ću baš. Tako da, hoću kažem, i to je isto, to je sad to svesno jedenje. Dolazimo na onu temu svesnosti. Zapravo, instinkt će nas da natera da ogladnimo kad vidimo hranu, iako uopšte nismo gladni, i to si lepo objasnio, ali onda važno da mi svesno jedemo i šta, da malo prokomentarišemo onaj moment kad su ljudi stalno gladni, a to se neki put popularno zove i emocionalna glad, odnosno glad koja stvarno nije glad, jer tvom organizmu ne treba još hrane, ili mu ne treba toliko hrane, ili mu ne treba opet hrane. Kako, zbog čega dolazi do te emocionalne gladi i kako možemo da iskontrolišemo? Ajmo prvo da prođemo ovo mi jako zanimljivo teme. Znači, svesno jedenje. Ono što danas imamo, vrlo čest slučaj, je mi kad jedemo, mi imamo 3 uređaja upaljena oko nas, da li smo u restoranu ili kući, sve jedno je, neki televizor radi oko nas, imamo telefon, tako, da listamo nevjerojatnom brzinom, dobijemo informacije, imamo vrlo verovatno i neku muziku, tako, ili dve, ne daj Bože, da se prepliču pesme, i imamo jaka svetla koje su usmerena sa svih strana, mnogo vizualnih stimulusa. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da to sve što sam sad naveo nas uvodi u jedan mod našeg centralnog sistema, zove se simpatički dominantan mod koji je bori se ili beži. I mi imamo 2 moda, imamo simpatički i parasimpatički. Parasimpatički je odmori se, vari, spavaj. I to su 2 moda koji se s vremena na vreme se menjaju prema spoljašnjem okruženju. To se dešava bez naše svesti. Sad, mi kada jedemo u simpatičkom, mi imamo taj nervus vagus koji prvo ne radi kako treba, ne dolazi nam toliko taj signal sitosti, leptin što pravi, čije poješćemo više. Zato što nam je u stvari mozak neprekidno okupiran nečim drugim, nekim sadržajem, jel? Apsolutno. Hiperstimulisan je. Tako je. Hiperstimulisan. Mi često jedemo da ne osjećamo ukus, da ne znamo koliko smo pojeli, da gledamo nešto na telefonu i jedemo. Jednostavno naš digestivni sistem ne radi dobro kao što je kad smo parasimpatički dominantni, tad imamo snižen nivo kortizola, tad možemo da varimo. To je ceo ovaj sistem napravljen u stvari da mi bolje varimo tu hranu. Kad bolje varimo, mi je i bolje koristimo. Kada smo u parasimpatikusu, mi mnogo brže dobijemo taj signal da smo siti, nećemo pojesti toliko, i to svesno jedenje je danas onako jedan savjet koji pre nisi ni morao da kažeš, ali sad je isključite telefone, isključite uređaje, isključite muziku, sem ako nije neka opuštajuća, svesno jedite hranu, probajte da osjetite miris, da osjetite ukus hrane. Imamo čak i jednu praksu koja zavežemo oči pa jedemo, ne znam da ste to nekad probali, ja sam probao par puta, to je fenomenalno, skroz hrana dobija drugi koncept totalno. Pre nego što jedemo hranu, probajte da uradite jednu vežbu disanja koja traje bukvalno 10 sekundi, a to je da udahnete i da duplo duže izdahnete. Kad je naglasak na izdisaju, mi taj, dominantni mod prebacujemo iz simpatikusa u parasimpatikusa. Koliko dugo da tako dišemo? Samo 2-3 puta. Znači udahnemo 4 sekunde. Tako, udahnemo 4 sekunde i izdahnemo 8 sekundi.
probamo da opustimo ramena, da opustimo mišiće, 2 ili 3 puta to uradimo pred obrok i mi smo skroz drugačije rasporedili našu biohemiju, da bolje varimo taj obrok, da bolje koristimo tu hranu. Tako je, zato što u stvari organizam je napravljen tako da on samo odredi koliko mu je dosta. A mi zato što ga bombardujemo, pre svega našu svest, mi bombardujemo sad i sadržajem sa telefona, pa istovremeno zabrinutost, pa stigo mi neki mail, pa Bože, zaboravila sam ovo da pošaljem. Adrenalin, kortizol. Tako je. I onda se tu meša sve živo, gde ti onda stvarno to što kažeš, samo trpaš hranu, niti je dovoljno žvaćeš, niti osjećaš šta si jeo, niti tvoj, kako ga ja zovem, kompjuter, naš kibernetički organizam, niti naš organizam uopšte može da dešifruje i da dođe u harmoniju i da se hrani, jer mi smo na neki način ipak i životinje, ali smo istovremeno, ja duboko verujem, i kao neka vrsta programiranog kompjutera, jer naš organizam je napravljen tako da može i sam da se isceli i da bude u optimalnoj formi. Naš organizam je napravljen tako da on bude u najboljem stanju. Ali mi, zato smo ti i ja ovde, da nekako sebi pokažemo kako da ga mi ne izbacujemo stalno svojim stilom života i svojim navikama iz tog optimalnog stanja. Tako je, nego da ga dovedemo u balans, u homeostazu. Tako je. A jedan od načina da se organizam dovede u balans je spavanje. Jeste. Znači, ljudi jako beže od toga da pribegnu najjednostavnijim rešenjima, zato što najjednostavnije rešenja, kao što je leći ranije, ustati ranije ili, ne znam, limitirati ishranu, zahtevaju promenu navika. A što kaže Slavica Skvajer, strah od promene je veći nego strah od smrti. Međutim, evo, mi smo tu da kažemo da neke promene mogu da budu i postepene i da ne moraju da budu uopšte drastične i dramatične. Sad malo da se posvetimo spavanju. Zašto je važno i kako, šta znači u stvari pravilno spavati? Pa da, ono što je, mi provodimo 1/3 vremena spavajući. I to je mnogo, a malo znamo o tome. Kad pričamo o kvalitetu sna, kad pitaš običnog čoveka na ulici, on će ti reći, zaspao sam u to vreme, probudio sam se i to je to. Kad pitaš, recimo, nekog naučnika ko se bavi snom, on će ti reći kvalitetan san ima 4 karakteristike. Broj 1 karakteristik, to smo svi čuli, je kvantitet. Koliko spavaš? Od 7 do 9 sati je preporuka nauke. Broj 2, to već niko nije čuo, se deli na efikasnost spavanja. To je ono kada legla si recimo od 11 uveče do 7 ujutru, koliko su ti kad si legla u krevet i kad se probudila stvarno procenata spavala. A koliko si se budila, obično se budimo preko 3 do 5 puta, mozak, jedna zanimljiva informacija, ne zabeleži nijedno buđenje sem ako nije preko 2 minuta. Mi nemamo zabeleženo. Kad počnemo da nosimo one trakere za san, mi vidimo smo se probudili, a ne sjećamo se, pa hipokampus nije zabeležio jer je bilo kratko i to je normalno. To znači da nam nije uticalo na kvalitet sna, jel? Nije uticalo, međutim ako je prečesto se dešava, onda može da utiče. Sad, druga karakteristika kod kvaliteta sna je jedna još zanimljivija stvar, a to je koliko smo mi proveli vremena u svakoj od faza sna. Imamo 4 non-REM faze, non-REM 1, 2, 3, 4, imamo REM fazu sna, Rapid Eye Movement. A ono što je jako karakteristično za nas i za mnoge vrste sisare je mi provodimo od 3 do 5 recimo ultradijanski ciklusa, što znači oko 90 minuta mi provodimo u sve 4 faze, pa idemo ponovo. 4 faze, pa ponovo i tako 3 do 5 puta dok se ne probudimo. Ono što su nam jako, jako bitne faze, sve su bitne, ali bitno je da provodimo dovoljno vremena u dubokim fazama sna. To su one non-REM 3 i 4. Tu su spori moždani talasi i tu se naše telo regeneriše i oporavlja. Ne samo naše telo, već prvenstveno i naš mozak. Imamo glijalne ćelije koje su kao čistačice, idu po mozgu i skupljaju ove toksine, amiloid beta ćelije i tau proteine, skuplja se tu dok smo svesni, sad dok pričamo se, one skupljaju, u snu ih otklanjamo. One su, ta amiloid beta su recimo odgovorne za senilni plank, to je za Alzheimera, za Parkinsona i tako. Koje ćelije? Amiloid beta. To znači ako dobro spavamo... Ako loše spavamo, imamo mnogo veće šanse da dobijemo Alzheimera. Mnogo veće šanse. Također, mi u tim non-REM 3 i 4 obnavljamo i kardiovaskularni sistem i sve živo. Sad, došli smo do ove REM faze sna. Pazi koliko je ovo zanimljivo. Mi kada spavamo, mi spuštamo moždane talase. Tako, sad smo mi u nekoj srednjoj ili visokoj beti. Mi sad od 12 do 15 Hz funkcionišemo naš mozak trenutno i više čak, evo ja pričam pa dosta više. Međutim, kada ležemo da spavamo, mi tu hercažu ili te moždane talase usporavamo, ispuštamo iz bete u alfa, iz alfa u teta, iz tete u delta od 0 do 5 Hz. I
Jel delta duboki san? Duboki san, tako je. Međutim, ono što je jako interesantno i što ljudi ne znaju, kada prođemo 4 faze, rekli smo non-REM 1, 2, 3, 4, i kad ulazimo u REM fazu, tu sanjamo, te moždane frekvencije i talasi se naglo podižu, čak spavamo, a mozak nam radi čak nekad i aktivnije nego sad kad smo svesni. To je nevjerovatno zanimljivo. Da, ali šta? Oči nam se ubrzavaju, kapci su nam zatvoreni, oči su nam se ubrzavaju, zato se zove rapid eye movement. Brzi pokreti oči. Tako je. REM. REM. I u toj fazi sna, koja zauzima oko između 22, 23, 24% ukupno, imamo jako zanimljivu stvar, a to je, negde sam pročito, kaže, to je naš prirodni psihoterapeut. Emocionalno se konsolidujemo. To je ono, kad prespavaš, jutro dobit ćeš neku novu ideju i bit ćeš emotivno stabilnija kad prespavaš. Kao i da odlučimo sutra. To je to iz našeg naroda. REM faza sna je naš prirodni psihoterapeut. Preradiš, stvaramo emocionalnu inteligenciju, slažemo neke police, sećanje, znači hipokampus, tu pravi sećanje, memoriju, tu učimo nove veštine, tu smo kreativni i tu poslažemo sve kroz snove. Snovi su i tekako bitni i tekako zanimljivi, to je onako dosta i mistično, imamo dosta nekih teorija. Znači imamo te 4 faze sna i REM fazu sna, koje promenimo 3 do 5 puta. I sad to je kvalitet, rekli smo kvalitet, kvantitet i kvalitet. I imamo još 2 stvari za san. Jedna je regularnost. Inače, kralj svih saveta za bolji san je lezi u isto vreme i ustani u isto vreme svaki dan. Kako ćeš to? Zašto to? Zato što mi pomožemo našem cirkadijalnom ritmu, koji je naš unutrašnji sat, unutar svake naše ćelije. Ceo naš organizam funkcioniše preko cirkadijalnog ritma, to je neki ritam gde mi u određeno vreme recimo podižemo i spuštamo temperaturu, ručimo neke neurotransmitere, ručimo hormone, svakakve funkcije se odigravaju samo preko našeg cirkadijalnog ritma. Mi ćemo mu pomoći tako što ćemo u isto vreme da legnemo i da ustanemo i to je kralj svih saveta. To su oni ljudi koji stalno imamo u 11 ležem, u 7 ustajem, ceo život, oni najbolje spavaju. I broj 4, savet je najzanimljiviji jer se tu se dosta ljudi ne slaže, a to je, neko nas je nekad naučio da je najbolje da spavamo u 10. Da, ali ne za sve ljude. Imamo 5 hronotipova, i to nisam rekao ja, nego 2 najpoznatija naučnika na svetu koji se bave snom. Jedan je Michael Breus, drugi je dr. Matthew Walker. Dr. Matthew Walker ima 5 hronotipova, Michael Breus ima 4, a to je ono ekstremni jutarnji, pa jutarnji, neutralni, večernji i ekstremno večernji. Razlika između ekstremno jutarnjeg tipa, kome je normalno da ide u 9 uveče na spavanje, i ekstremno večernjeg, kome je normalno u recimo 1:30 ujutru da ide na spavanje, je ogromna. I ovih 5 hronotipova je genetska predispozicija. Znači nije kao da mi to stičemo kroz navike. Imamo preko 20 gena, trenutno otkriveno 22 gena, koje utiču upravo na ovu genetsku predispoziciju, kad je nama idealno vreme da spavamo. Kako to znamo? Primetimo još kao dete ili? Ovako, kada imamo prvo polifazni san kao bebe, pa onda imamo bifazni san kao tinejdžeri, pa onda tek posle tinejdž perioda mi imamo neki monofazni san, što znači da jednom kad legnemo, spavamo i to je to. Polifazni je bebe, bude se na svakih par sati i tako dalje. Znači, tek posle tinejdž perioda, kad prođe tinejdž period, negde oko 21. 2. 3. mi onda otkrijemo otprilike kad je nama idealno vreme da spavamo. Imamo test besplatan na internetu, zove se Chronotype quiz. Znači, ukucamo to i izbaci nam neki kviz gde mi odgovaramo neka pitanja i onda nam izbaci koji smo mi hronotip. To može, naravno, genetski mnogo kompleksnije da se proveri. Hrono kao vreme. Da, hrono. CH. Tako, CH, ono, T, Y, P, E. I ono što je jako zanimljivo je da ako mi spavamo u našem hronotipu, recimo, moj hronotip je neutralni. Ja u 11:30 mi je idealno da ne spavam i budim se onih 7 do 9 sati posle. To mi je idealno. Kako znam da mi je idealno i bez da sam popunio tu anketu, to je ono, bez da ne radim ujutru sutra, da sam na pustom ostru, da sam radio šta god hoću, da nemam nikakve obaveze, ništa. Kad je meni prvi signal da mi se spava i kad bi se probudio bez alarma? Najjednostavnije. Nekom je
evo moje devojci koji sedi pored nas, njoj je prirodni signal, on je večernji tip, nije ekstremni večernji, ali njoj je normalno u jedan da ide da spava. Meni je neutralni. Znači ja sat vremena pre nje dobijem pospanost. Nikad ona nije prva rekla da joj se spava, nikad u životu. Da. To su ti tipovi, hronotipovi, koje mi, opet zanimljiva stvar, u 21. veku, 21. vek je u stvari napravljen za jutarnje tipove ljudi. Mi imamo radno vreme, idemo u školu, srednju, idemo na fakultet, uvek je nego u 7, ustaju u 6 i tako dalje. Imamo Robin Sharma, ustaju u 5, to nema veze s vezom. Klub u 5. Klub u 5 i tako dalje, onda ti uzmeš nekog ko je večernji tip, koji ima prirodni signal. Kada kažem prirodni signal, to nije samo ono kao utripovao sam da mi se spava. To je kaskada biološka koja se dešava u telu prilikom odlaska u san. A to je onaj čuveni hormon melatonin. Da. Mi imamo stimulisanje, to jest luči nam se melatonin. Spuštamo temperaturu tela, spušta se krvni pritisak, spušta se ali to je ako smo se umirili, mišićne kontrakcije. Ali šta ako neko izabere da gleda neki film ili neke serije ili nešto tako i onda odlaže to spavanje? Pa ako nema blue blokere, onda će da uništi proizvodnju melatonina, što znači da to... razbudit će se. Tako je. Što znači da to svetlo, pogotovo plave boje, nam i tekako utiče na kvalitet sna, time što nam supresuje melatonin, jer vara mozak da je u stvari dan. A u stvari neki kažu, eto, on njih uspava kad gledaju TV ili neki film. Tako. Ono što je jako velika razlika je uspavati se i kvalitetan san. To je ogromna razlika. Uspavati se može svako time što se samo jako izmori. Ili je pod recimo ogromnim stresom pa se uspava, pa ga to istroši. Ili je depresivan pa mu se spava. Ili je popio neke sedative. Uspavati se i kvalitetno spavati ne mora uopšte da ima veze sa vezom. Da. Imam dve važne stvari vezano za spavanje. To je ovo popodnevna dremka. Neke istraživanja kažu da posle 40. uvek treba malo dremnuti posle podne, ali ne ono da upadneš u fazu dubokog sna, jer niko nema vremena da sat i po spava. Mislim, neko ima, ali obično ljudi to dremnu malo, eto, da bi oporavili možda nećelije. Šta misliš o tome? I druga stvar je suplementi za bolji san. Da ne zaboravim. Ovako, popodnevna dremka se preporučuje ljudima koji imaju potrebe za to, preporučuje se u određeno vreme, zato što mi imamo u našem cirkadijalnom ritmu imamo jednu jako čudnu stvar, a to je onaj melatonin što smo pričali, koji je noćni hormon, on se noću javlja, luči da bi nam uveo u san. On ima jedan mali puls i između 1 i 3. 1 popodne i 3 popodne. Tu si primetila nekad da si tu malo umornija, da tu pada koncentracija i tako dalje. To baš kad ja snimam ove emisije. Ja uvek u to doba snimam, zato što se meni više spava predveče posle 4-5. Kod nekih ljudi imaju tad pad energije. Ja oko 6. Tako je. Imam pad energije. Oko 6. To je zato što ti se krene temperatura tela da se spušta oko 6 i to ti je po tvom cirkadnom ritmu. Znači, između 1 i 3 je idealno da se napravi 20 do 40 minuta. Ne više od toga, onda se prelazi one dublje faze sna, onda nam 3-4, onda nam treba taj brz san, regeneracija, često ljudi osjećaju nevjerovatne benefite, znači samo 20 ili 30 minuta da spavaju, obnove malo i onda su koncentrisani, imaju taj drugi talas energije u toku dana. Prekineš pospanost, mislim, vrlo često te uhvati pospanost, ne može da budeš tako efikasan uopšte u bilo čemu što radiš umno. Baš to. Da. Dobro, znači popodnevna dremka je okej i najbolje u to doba, dobro, pod uslovom da nisi ustao baš u 11 prepodne, znaš, jer za nekoga je jutro, što ti kažeš u 5, za nekoga je u 10, a za nekoga u 11. Dobro, i druga stvar je suplementacija da bi san bio kontinuiran, znači da bi trajao 6 do 9 sati, kako kod koga već, idealno 8-9. Dakle, i da se ne bismo često budili, isprekidano spavali, imali problem da se opet uspavamo. Neki ljudi koriste neke lekove za spavanje. Međutim, postoje li dovoljno dobri i jaki suplementi da nam omoguće čvrst san? Pa postoje, ja bih rekao, prirodni suplementi koji su ekstrakti biljaka, vitamine, minerali koji podržavaju našu biologiju ulaska u san. Naša biologija ulaska u san je u stvari ono kako mi lučimo melatonin, krvni pritisak se spušta, temperatura tela se spušta, mišićna kontrakcija polako se relaksira, opada i to je sve kumulativno, naravno sa mnogo još kompleksnijim stvarima, nas uvodi u pospanost nas uvodi u san, onda menjamo one moždane talase, ulazimo u dublji san i onda u REM fazu. Sad, prirodni suplementi su napravljeni tako da prate tu biologiju i da taj biološki proces bolje obavljaju i zbog toga da mi imamo
više vremena provedenom u onim najkvalitetnijim fazama sna, a to su one duboke faze, non-REM 3 i 4 i REM faza. Da. Suplement Super Sleep, mi uvek imamo, kad neko proba Super Sleep, kaže čoveče, nisam dugo sanjao, 2 sna sam imao. To odmah direktno znači da je ta osoba provela više vremena u REM fazi sna, koja je zbog nekih razloga nekada možda bila blokirana. Šta je blokira? Blokira marihuana, blokira alkohol, blokira melatonin ili neki sedativi. Blokiraju skroz našeg onog prirodnog psihoterapeuta, što smo rekli, koji je zadužen za emocionalnu inteligenciju, zadužen je za pamćenje, zadužen je za učenje novih veština. Takođe, kada ljudi koriste, recimo, melatonin, moramo razumjeti, melatonin je hormon koji mi proizvodimo. Kad god unesete s polja, znači da nije endogen, nego je egzogen, egzogen je s polja, unesemo neki hormon, on ima interakciju sa drugim hormonima, sa FSH. Kod žena, recimo sa LH, kod muškaraca najviše, i on može na dugoročno da poremeti našu hormonsku ravnotežu. To znači ono kad kažu pa uzmite, ima tih melatoninskih suplemenata, kao uzmite pred spavanje. Međutim, ono što je jako zanimljivo, što u Evropi ima sad uskoro, mislim da je se sad već nastupilo, a to je da je zabrana prodavanja melatonina bez recepta. Pa prodajete hormon. Kao kad bi neko prodao bez recepta steroide, testosteron. Tako da je to sada tekako upotreba. Melatonin se koristi samo u dva slučaja. Prvi slučaj je kad menjamo vremenske zone, da se naviknemo, a drugi slučaj je kod, recimo, smenskih radnika, treća smena i tako dalje. Oni imaju užasno pokvaren, zbunjen cirkadni ritam, imaju mnogo manje godina, žive baš zato što su opredelili taj posao i to su heroji, junaci, ja to uvek kažem. Tako da, melatonin koristite samo restriktivno, sedative nemojte, ako ne morate da koristite, zato što se pokazalo sad nova nauka, mnogo ima zdravstvenih nuspojava, mnogo, previše. Ali šta se dešava kao se lako uspavaš, ali ti je stalno isprekidan san? Mnogi ljudi imaju taj problem. Naročito sa godinama. Kako ne? Naročito, na primjer, žene u srednjim godinama, kada krene disbalans hormona, verovatno i muškarci. Pa muškarci zbog apne imaju hrču i tako da. To možda bude ozbiljan distributor sna, možda bude položaj u kojem spavaju, možda bude dušek, možda bude to što su uneli recimo previše tečnosti 2 sata pre san, podno im se mokri i onda se bude, idu u WC, to je uvek klasika. Zbog toga se preporučuje ta hidratacija i tekako u toku dana, ali zadnje recimo 2 sata da se smanji unos vode, pogotovo oko nekog ko je osjetljiv i ko će se probudi u 4 ujutru i kad se probudite. Nije problem da se probudite u krevetu, ali ako treba da ustanete, diže se srčana frekvencija, pa onda upalite svetlo. A svetlo vam supresuje melatonin koji vas drži u snu, jer je to veštačko svetlo u 4 ujutru. Pa onda vi obavite mokrenje, vratite se u krevet, pa često ne možete da zaspete. Ili ponovo krenete spavati, ali narušili ste ceo onaj ultradijanski ciklus što smo pričali, da se polako spuštaju moždani talasi, pa onda podižu, pa ponovo kroz 3 do 5 ultradijanskih ciklusa telo naše treba da prođe, da mi se oporavimo za sledeći dan. Da, i takođe počnu misli, znaš, ako neko ima neke brige vezano za bilo šta, za zdravlje, za posao, onda krenu misli. Sad, dobro, to smo onda, a čekaj, kako anksiolitici deluju? Jel to isto misliš pod sedative ili to su zapravo lekovi koji ti pomažu da tvoj mozak manje brine i manje prerađuje stvarnost? Da, pa postoji jedan neurotransmiter, zove se GABA, i on kad se uključi, on inhibira, to jest usporava moždanu funkciju prefrontalnog korteksa, to jest brzinu, ajde kažem, komunikacije između neurona. Šta to znači da prevedem? To su ljudi koji su overthinkeri. To je legneš u krevet, krećeš kombinacije da vrtiš, da li sam sve uradio, da li sutra šta treba, za godinu dana i tako dalje. Njima prefrontalni korteks, njima u stvari misli ne daju da čovjek zaspe. I to je ogroman problem. Da se isključi. I da se odmori. I ja uvek kažem, znači imamo lekove protiv toga, ali to nije nikad dugoročno rešenje. I svi lekovi, evo, proverite, znači imaju nuspojave. Imaju zdravstvene nuspojave. Probajte Super Sleep. Znači ima par prekursora tog neurotransmitera GABA, unutra inače ima 14 sastojaka Super Sleep, od tih 14 par
ima sastojke koji baš stimulišu taj neurotransmiter GABA da radi svoju funkciju, a to je da usporava moždane funkcije, da imamo manje misli pred san. I dosta često ljudi koji su overthinkeri, koji su probali, kažu, joj čoveče, pomoglo mi, nemam toliko misli, lakše se uspavam i uđem u dublji san. Da, dosta je popularan suplement ashwagandha u poslednje vreme i meni je to interesantna tema, ti se time baviš i koliko je dobra i da li može da se pretera i nije svejedno da li piješ 75 mg ili piješ 250 mg. Znači šta je dobra suplementacija, ja sam baš od tebe čula da on stimuliše proizvodnju testosterona i kod muškaraca i kod žena i jednim i drugima nam je testosteron potreban, ali koliko nam je zaista potrebno i kako da znamo da se nismo predozirali i u kom periodu, koliko dugo to sme i treba da se pije, jer nisu svi, neki suplementi su strašno jaki. To je koren neke biljke, je li tako? Bitan je somnifera. Treba, znači, voditi računa o doziranju, o dužini trajanja, pa šta misliš o ashwagandhi? Ashwagandha je jedan od onih suplementa koja je prošla test vremena. To je ekstra biljke, Vitan je somnifera, kao što smo rekli, koja ima razne funkcije na organizam. Najbitnija funkcija ashwagandhe, koja se koristi preko 3000 godina iz ajurvede, je inhibiranje kortizola. Znači, spušta nivoje stresa. To je jedan hormon koji nam je i tekako potreban ujutru, ali koji, ako imamo hronično povišen nivo kortizola, to može da naruši mnoge funkcije, da nam utiče na kardiovaskularno zdravlje, na inflamaciju i na tako dalje. I na mentalno oboljenje. Tako da, ashwagandha je tu jako dobro se pokazala da on smanjuje taj nivo kortizola. Kortizol je poznat ako je on visok hronično, da on može da smanji nivo testosterona. I onda mi samim tim kad smanjimo kortizol, mi imamo veći porast testosterona, tako da na porast testosterona utiče samo u dve kategorije ljudi, a to su ovi ljudi koji imaju relativno nizak nivo testosterona, pa on može, korišćenjem ashwagandha između 300 i 600 mg dnevno, može da pojača negdje između 10 i 20% taj ukupan testosteron. I druga kategorija ljudi su ljudi koji imaju povišen kortizol. Znači, to je kontrateg za testosteron. Mi kad spustimo taj kortizol, taj kontrateg nestaje i on imamo veću proizvodnju iz naših Leydigovih ćelija, muškarci, testosterona. Tako da, ashwagandha, ono što bih ja preporučio, znači koristite, pogledajte da li je, ima oznaka KSM66, KSM66. To je standardizovana ashwagandha koja se većina naučnih istraživanja radi. Zašto je standardizovana? Zato što ona ima tog aktivnog sastojka vitalonoida 5%. Ni premalo, ni previše nije dobro. Pa taj 5% su otkrili da je to neki zlatna sredina, optimum, i dosta naučnih istraživanja se baš radi na tom standardizovanom obliku KSM66. Ono što je jedan problem kod ashwagandhe je, rekli smo, dobro spuštate nivoje kortizola, međutim, taj kortizol je tekako potreban i zbog toga ashwagandhu ne treba koristiti stalno, nego je treba ciklirati. Šta to znači? Recimo mesec dana korišćenja, imamo 4 nedelje, između 300 i 600 mg dnevno. To je dosta velika doza. 301 pilula. Da, pa zavisi od proizvođača. Zavisi, a KSM66 je uvek 301 pilula. To je standardizovan oblik, zato ja to i preporučujem. Da, na ja sam kupovala neki dosta dobar suplement koji ima, mislim da je 250 mg doza, a viđala sam u biošpajzima kao i 75 mg po dozi, što je... A to je onda ekstrakt korena i onda ima drugačiji procenat tih vitalonoida. Zato je uvek najlakše kad je nešto standardizovano pričati. I 4 nedelje ga koristim i onda 2 nedelje pauziram. Jer ljudi koji koriste recimo 6 meseci, ima i ti slučajeva i nisu upućeni da ashwagandha možda ima i negativna dejstva. Negativna dejstva su na drugu stranu. Znači imamo hronično povišeni kortizol, ali nekada može se desiti da imamo hronično smanjen kortizol. Da. Taj život ne želite, to je život, nemate volje za životom, nemate motivaciju, to je letargija. Obično se letargija provlači kao glavna reč, smanjen nivo kortizola. Umrtvljenost, manjak motivacije. Dobro, dakle, tu smo važnost. Sad, ima još jedan hiperstimulans za mozak koji svi konzumiramo, a to je kafa.
Pa sada da čujem, pošto se baviš zdravim stilovima života, fitness edukator si, razumeš se u suplemente, šta je neka zdrava doza kafe koju mi smemo sebi da dozvolimo, jer to je na kraju krajeva deo svakodnevnih rituala većeg broja ljudi ovde? Kafa sama po sebi nije loša, loša je ako se pogrešno konzumira. Kad se pogrešno konzumira, kada je tajming pogrešan, znači da se konzumira recimo posle 2 časa popodne. Zašto? Zato što kafa ima jako dug poluživot. Poluživot je kad vi unesete šoljicu kafe, koliko treba organizmu da otkloni taj kofein iz sistema. On ima 5 do 6 sati je poluživot, što znači da je život oko 12 sati. Što znači ako popijemo u 12 ujutru kaficu, neki nivo kofeina će da ostane do ponoći. Da. Zbog toga je tajming jako bitan, unesite kofein, ali pre recimo 1 popodne. Druga stvar je količina. Mi ako preteramo sa kofeinom, on može ima, kao i svaki suplement s kojim se pretera ili svaki sastojak, supstance, kako god hoćete, ima i svoje kontra, to je nus pojave, a to je drhtavica, anksioznost, previše adrenalina, previše kortizola i tako dalje. Zbog toga je preporuka... Utiče na hormone, stresa. Tako je. Zbog toga je preporuka od 1 do 3 šoljice kafe dnevno, koja je bez mleka i bez šećera, i to je nekih 200 mg, ajde da kažem, za većinu ljudi dnevno je neka tolerancija koja je onako gornja granica. Kafa je fenomenalna, ima polifenola, dosta antioksidanasa u kafi, kofein, unos kofeina je povezan, to imamo toliko nauke o tome, da je to je povezan sa i kardiovaskularnim zdravljem i kognitivnim zdravljem pogotovo. Znači pamćenje, brzina reakcije mozga. Tako, prefrontalni korteks, adrenalin, kortizol utiču na pamćenje, na fokus, na pažnju, kardiovaskularno smo zaštićeni ako unosimo mali opseg kofeina. Kofein možemo da unosimo ne samo u kafi, nego možemo u zelenom čaju, u crnom čaju, možemo u mači da unosimo i tako dalje. U zelenom čaju čak imamo još jedan dodatak koji ga čini još boljim, a to je teanin. Kofein i teanin kad se kombinuju kao supstance su još bolji. To je ona kofein koji ti ne izaziva anksioznost i tako dalje, nego je onako mirna i stabilna energija, zato je zeleni čaj uvek preporuka, takođe ima i polifenola. Da se vratimo na kafu. Kafa ima jedan problem, je adaptacija na kofein. Mi ljudi se jako brzo adaptiramo na taj stimulus kofeina. Šta to znači? Pa nam nije dovoljno, jel? Tako je. Hoćemo još. Prva kafa, sećaš se kako je radila, budnost, fokus, pažnja i tako dalje. Međutim, prošle je 2 meseca, ta prva kafa nam je postala više kulturološka najava i neka sociološka pojava da kad sretneš neku drugaricu popiješ kafu, nego pravi stimulus. Što znači te ne radi više. Da. Receptori su otupeli. Da, ja obično imam potrebu ujutro da popijem 2 kafe. I onda mi šta radimo? Na svakih mesec dana, recimo, napravimo jedan nedelju dana bez kafe. To je baš teško. To je baš, ali tako se pravilno. Neki ljudi imaju i glavobolju. Jeste, zato što su, a to je godinama kad se konzumira. Naprimjer, ja kada sam išla više puta na neke detokse koji isključuju kafu, znači prvi dan bez kafe, to je takva glavobolja. Jeste, da. To je i malo i mentalno, malo i fizički kafa izaziva zavisnost. Zavisnost u smislu da mi te receptore ne možemo da nadoknadimo, nego nam treba sad neki kofein. Da, ima još jedna zanimljiva stvar, da kažem, kod kafe. Kad je onaj tajming u pitanju. Rekli smo da ne treba posle 1 popodne, ili tako? Ali ono što se ne preporučuje ni u prvih 60 minuta u toku dana, nego da sačekamo 60 minuta. Zašto? Zato što nivo kortizola, taj hormon koji nas budi, adrenalin i kortizol, to je naš cirkadijalni ritam, tako se budimo. Dobijemo puls, mišići dobijaju kontrakciju, tonus, srce, srčani pritisak raste, temperatura tela raste, adrenalin i kortizol. Mi najviše imamo taj kortizol ujutru i mi onda dodamo kafu koja stimuliše dodatno kortizol. Treba da sačekamo 60 minuta, jer posle 60 minuta taj kortizol naglo opada, tad bi nam više koristila kafa ako je želimo kao stimulus. Ali čekaj, jel sme onda čaj zeleni ili crni ujutru kad se probudiš, opet ako ne kofein. kafa? Isto kofein, opet treba čekati 60 minuta. To je idealno. Znači može voćni čaj ili biljni, na primjer od kamilice. Kako ne, kako ne. Najbolja hidratacija je voda plus so. Voda plus so. Voda plus so. Malo soli. Malo soli, keltske soli, Baja Gold soli ili himalajske soli, sadrži te minerale u tragovima i tako se mi hidriramo. Mi smo proveli 8 sati, dok dišamo mi dehidriramo naš organizam. Ono što je dehidratacija, to ljudi mnogi vezuju samo sa vodom.
dehidratacija i u mineralima. Imamo kalijum, magnezijum i natrijum. Taj natrijum možemo da nadoknadimo i on nam utiče odmah na funkcije mozga, znači ja kad ustanem... Razbudiš se bolje. 2 deci vode, malo, 2 do 3 grama, to je pola kašičice, himalajske soli ili keltske soli, imam keltsku sol sam nabavio, razmutim vodu i popijem. Ako je nekom ružno, može malo limuna da doda, onda se ni ne osjeća so i tako, to je pravi način da se hidrira organizam ujutru. Da, ali neki piju sokove voćne ujutru. To je šećer. Odmah šećer, da. Mi smo insulinski jako senzitivni ujutru, jako, 8 sati nismo unosili hranu i ta insulinska senzitivnost se povećava i mi odmah unosimo šećer kroz fruktozu, međutim ne bi bilo ni problem da voće unosimo, zato što je voće puno vlakan i tako dalje, nego onda stavimo u one ceđeni sok napravimo, vlakna ostane gore, tako i čisto onaj šećer i ono što nije samo problem glikemijski indeks, nego je problem što mi kad cedimo nešto, mi možemo da pojedemo mnogo više nego kad bi to žvakali. Ti možeš 3 jabuke da iscediš i da popiješ za 15 sekundi, a 3 jabuke da ti dam da pojedeš, pitanje je da li bi uopšte mogla. Da, ne bi, to bilo bi ti previše. Tako je. Dobro, super smo, mnogo toga smo rekli. Sad da se vratimo na proteine koje ljudi unose u ishranu kada vežbaju i uopšte te neke razne suplemente kojima se ljudi dok idu na treninge, da tako kažem, dopinguju, a bila je nedavno i afera sa steroidima, pa dakle, šta je to što je dobro, a šta nije dobro da unosimo uz treninge? Za proteine kao suplement ne treba da brinemo. To apsolutno ne treba da brinemo. Ono šta mi sve unosimo danas, način na koji je nešto prerađeno, koje je prskano, koje je odgajano, da mi treba da brinemo od proteine gde je sklonjena laktoza, gde je sklonjen šećer, gde je sklonjeno sve u obradi, proteini su obično i surutke, izvor im je surutka koja bi se inače bacila, mi to danas koristimo, prerađujemo i uzimamo te aminokiseline koje su kompletirani i koje naš organizam može da iskoristi. To je ono kad se zove whey protein, to su proteini od surutke. Tako je. I to je uvek moja preporuka. Sad, na to dodaju veštačke zasiđivače. Sad neka nauka kaže da su veštački zasiđivači, ne treba ih previše konzumirati, mogu da utiču na crevnu floru i tako dalje. Međutim, taj nivo zaslađivača nema nikakav uticaj na zdravlje. To nauka danas kaže, to potvrđuje. Da, čak ja znam informaciju da surutka zapravo je i posna, zato što to je ona voda koja ostane, znači nije sir je mastan, mleko je masno, a surutka je ono što zapravo ostane trava, kao nusprodukt. Jer, na primjer, ti i kada postiš ili kada sad ajde to proveriti, ali meni je to rekla jedna izuzetno, da kažem, informisana i obrazovana lekarka prirodne medicine, da i za vegane čak da konzumiraju surutku. Da, i imaju i veganske proteine, ako im to ne zvuči dobro, imaju i veganske proteine, imaju i protein iz kvasa, koje je sad nešto novo i tako dalje. Znači, dodavanje proteina nije opasno. Nije opasno, ne možemo da se oslonimo na suplemente kao glavni izvor hrane, to nikako, zato se i zovu dodaci hrani. Dodaci su zašto se koristi 1 ili 2 merice dnevno, da bi, iz nekoliko razloga, ako osoba ne može da unese dovoljno proteina, ne može fizički da unese, ono što mi kažemo danas je neka aktivna osoba koja vežba recimo 3-4 puta nedeljno i tako dalje, neki unos je između 1,6 grama do 2,2 grama, ajde da kažemo da je 2 grama po kilogramu, o tome smo već pričali. Znaš koliko imaš kila? Imam 60. 120 grama dnevno proteina je tebi neki optimum. Ali to znači, na primjer, ako jedan biftek ima 300 grama mesa, koliko u njemu ima proteina? 100 grama ima otprilike između 21 i 24 grama, pa računaj. Znači u 100 grama mesa ima otprilike, ajde da odkošemo 20, ali od 20 do 25. Aha, to znači treba da se pojede i nešto drugo. Jaja, recimo, koliko ima jedno jaje? Jaje za doručak, ali jedeš jaja? Pa ponekad. Ja jedem, baš specifično za mene, ali zadnjih 15 godina svaki doručak mi isti. Pojedem 5 jaja, pojedem 3 vrste povrća, u smislu kad kažem 3 vrste, 3 boje povrća, sa malo recimo maslinovog ulja, recimo malo neki ili avokado ili neka slanica i to je to za moj doručak. Hleba nekad da, nekad ne. Ali ne budeš gladan posle? Ja recimo kad jedem jaja umem da budem gladna posle. Koliko jedeš jaja? Pa 3. Pa to je okej. Ali čekaj sad kad smo kod jaja. Ali jedeš povrće uz jaja? Pa kako kad? Obično da. Možda kad bi malo više povrća uvela, možda ne bi bila gladna.
Da, ali moram malo hleba uz to. Ja jedem malo hleba generalno, zato sam vitka. Nije hleb loš kao namirnica, nego je hleb loš ako se pretera, isto kao i svaka namirnica. Pa da, ali pitam te zbog kombinacije, zato što i tu postoje sad stavovi da zapravo ugrljene hidrate i proteine ne treba mešati, ali to je baš prilično teško. Kako čovek da jede, a da ne uzme ugljene hidrate? Mislim, ne možda ni ručak, ni doručak. Znači, ipak ti si za to da se mogu mešati. Ne, nisam ja nisam ni za šta. Ja nemam moje mišljenje, ovo je mišljenje nauke. Dobro. Danas, slobodno kombinujte ugljene hidrate i proteine. Evo, ponovo, slobodno kombinujte ugljene hidrate i proteine. Samo kako da kažem, ograničenoj količini. Tako je, pazite na količinu. Kad smo kod jaja, da ne zaboravim da te pitam, da li je, postojala su mišljenja kako ne treba jesti puno jaja jer imaju visok nivo holesterola. Je li to tako? Ti ako svaki dan, koliko si rekao, 5 jaja pojedeš? Tako je. To je jedan mit koji je bilo neka naučna studija kad industrija šećera pokušavala da ubedi javno mnjenje da su masti u stvari problem kod metaboličkog zdravlja, u stvari su šećeri. I onda su vrlo efikasno ubedili ljude, čak su i okrivili jaja i za holesterol, što je, moram da kažem ovako, ali ozbiljna glupost. Kasnije, 60 godina, je nauka dokazivala da nema apsolutno nikakvu štetnost holesterol iz jaja i žumance. Jaja spada u jedno nekoliko super hrana koje imamo na svetu danas i ta kompletnost jaja i žumance i belance pravi taj kompletan sklop aminokiselina koji ljudski organizam najbolje može da prepozna. Broj 1 su jaja, broj 2 je riba, broj 3 je onda živina i tek na 10. mestu su biljni proteini. Po iskoristivosti. Kad pričamo o iskoristivosti. I po super hrani. Kao na listi super hrane. Šta je još na listi super hrane? Nego listi iskoristivosti, aminokiselinsko iskoristivost proteina. Imamo protein, recimo jaja, riba, živina, soja, tofu i tako dalje. Znači, to su proteini koji naš organizam može neke više da iskoristi, neke manje da iskoristi. Ali znaš kako, toliko su nam sve živo, kako da kažem, kontaminirali kako je štetno. Sad i soja je štetna. Većina jeste. I sad šta kao, jesti tofu sir koji se pravi od soje, kao zamena za kravlji sir, zato što mnogi ne vare laktozu, ne vare kazein. Koliko je to onda štetno? Kako da znamo koja je soja dobra? Je li ona koja je GMO? Pa vidite, nije GMO jedina oznaka da li nešto dobro ili loše. Mi smo to dali mu onako jednu identifikaciju. Kad je nešto GMO, to je po PS-u loše. Genetski se modifikuje da ta sorta uopšte može da preživi. Aha. Da. Bez toga ne bi... Znači, ne bi uspevala. Tako je, ne bi uspevala uopšte. I dosta nekih stvari koje su GMO nemaju nikakve efekte na zdravlje ljudsko. Da. Dosta nekih stvari imaju. Da, ali zašto onda soja štetna? Odnosno, vjerojatno kad se u prevelikoj količini. Kad se u prevelikoj količini, zato što ima supstance koje oponašaju estrogen. A koliko onda može biti štetno? Imamo podeljeno mišljenje nauke. Imamo neke naučne istraživanje koje kaže da soja aktivira aromatazu koja pretvara iz testosterona u estrogen i ima neke supstance koje oponašaju estrogen i zbog toga je opasno. Znači to za muškarce. Za muškarce. A neke studije kažu da... Jer estrogen je ženski hormon. A testosteron je muški, mada nam oboma treba i jedan i drugi. Ne treba, nego proizvodimo jedan i drugi. Samo što mi mnogo više proizvodimo, veću koncentraciju imamo testosterona. A ima i muškaraca za koje neki kažu ima višak ženskih hormona. Ima i to se odmah vidi. I to kad vidiš kako su građeni, jel? To se odmah vidi. Naprimjer kako? Pa recimo ljudi koji piju pivo. Si primetila ovako, ono što je... jedan paradoks je, mi imamo reklamu za pivo, ali tako? Tu su neki uvek muškarčine. Uvek su neke baje, batice. Da, u kafane, daj mi jedno pivo. Burazeri. Lupiš ako mu stoji, tako da. Međutim, ono što je pivo je najviše, supstanca koja najviše obara nivo testosterona. Kako obara? Tako što je i u hmelju ima jedna namirnica, to je biljni estrogen koji oponaša estrogen naš u telu i ono što je pivo efikasno kao alkohol radi je podiže nivo kortizola koji obara testosteron, aktivira enzim aromatazu, znači više našeg testosterona prevodimo u estrogen, a ovaj kortizol i ovaj alkohol tako da smanjuju naš testosteron. Tako da ima dvostruko dejstvo na testosteron. Na muškost. Na muškost. Loše dejstvo. Loše dejstvo. I to je pored nešto što treba...
pored toga goji, da pored toga alkohol je toksin koji nikako nije dobar, čak ni u malim količinama. I to sad studije su jako jasne oko toga. A ko može, treba ga izbaciti, ko ne može, ne ga barem smanji. A je li to ono, čak ni ono ujutru? Znate kako kad kažu naši preci su ujutru trgne čim se probudi čašicu ljute rakije? Naši preci nisu bili u pravu. Aha, dobro, i nisu imali informacije i naučne studije. Tako je, A čak možda ni iskustvo, jer danas se sigurno konzumiraju neuporedivo veće količine alkohola nego ikada, zato što, kao što si malo pre na početku rekao, dakle, danas se hrana i piće posmatra krajnje konzumeristički, kakvog je ukusa, pa onda hedonistički, kako to na nas utiče, kako je to nama prijatno, kako se nama sklanjaju se stid, granice, svega, mislim, ovo govorim, naravno, ne treba tako gledati, ali isto tako se gleda i na alkohol. I sad, ako su naše dede i pradede, znači, ili babe, ujutru nešto trgnule, ali nisu trzale po ceo dan, jel? Tako ili je. Svake večeri, u kafani s drugarima. Prvo, to što su oni... Ili svakog vikenda. Da. Naše babe i dede, ako su pili rakiju ujutru, onda su ostale stvari mnogo bolje radili nego mi sada, a to je, mnogo su se više kretali. Znači imali su poslove gde se radilo fizički. Drugo, mnogo su vremena više provodili napolje. Sunce, napolju, vazduh je bio drugačiji. Radovi poljski bili. Tako je. Četvrto, hrana. Sami su gajili svoju hranu, sami su obrađivali hranu, znali su tačno šta jedu. To je bila domaća hrana. Tako da ta rakijica ujutro... I peto, legali su sa mrakom. Tako, i legali su sa mrakom, spavali su svi jako kvalitetno, nisu imali toliko stresa u životu. Stres je jako individualna stvar. Da. Tako da ta rakijica ujutru, to je možda bila jedina loša stvar koju su oni kao ljudi, sve ostalo su dobro radili. Mi danas imamo ljude koji sede po 7 sati dnevno, koji se ne kreću, koji ne treniraju, koji imaju ozbiljan stres, koji udišu vazduh, koji je zagoljen, to svi znamo, piju vodu kakva jeste, imaju mnogo nekih endokrinih disruptora u šamponima, kozmetici i tako da. I na sve to onda 3 piva dnevno piju. Ili se napiju ili rakiju ili nešto. Ali kad kažu vince, kao pa popiju uz ručak, pa imaju ljudi... Imaju ozbiljno opravdanje. Ljudi imaju navike da svakodnevno piju alkohol. A hedonizam. A zašto? Šta kaže nauka? Zbog čega je? Ajde da ljudima objasnimo, on će ajde, dobro, to svi pričaju. Znaš, kao ono ko želi da zadrži lošu naviku, uvijek će naći izgovor. Pa zato što imamo taj prokleti mali porast dopamina na koji se mi naučimo. Lepše se osjećamo. Kad popijemo, opušteniji smo, ti moralni, ajde kažem, neki moralne ograničenja, bravo, su nam sada, nas više ne postoje, je li tako? Glasniji smo, druželjubiviji smo, znači otklanjamo te strahove, alkohol je od toga dobar. Samopouzdanje na neki način podigne. Samopouzdanje se podiže, tako je. I mi se naučimo na taj osjećaj. I to je u stvari problem. Problem kod alkohola je taj dopamin, što sam malo pre pomenuo, je jako prevrtljiva stvar. Znači mi kada imamo zasićenje tog receptora dopamina, mi onda taj hronični alkoholičar, on više ni ne osjeća to. On samo pije iz potrebe. Samo pije iz adikcije. Iz zavisnosti. Tako, iz zavisnosti. Tako da zašto je onda zapravo on loš? Hajde da objasnimo ponovo. Ja mnogo volim tu temu, zato što je to, nažalost, normalizovana konzumacija, a jako je škodljiv za zdravlje alkohol. Tako je. On prvo je toksin, pa jetra, ciroza jetre, znači jetreni enzimi, alkohol može najviše da upropasti. Masna jetra, non-fatty liver je uzrok alkohola. Donosimo, moraš priznati, malo isključujemo taj prefrontalni korteks koji je direktorski deo mozga, a to je analiza, donošenje odluka i tako dalje. I malo više smo idemo na amigdalu, a to je emotivni deo mozga. Tako da baš najracionalnije odluke ne dolaze kada se pije alkohol, tako? Alkohol takođe nam smanjuje reflekse, što je jako opasno za saobraćaj, jako opasno. I alkohol nam smanjuje procese razmišljanja. Ljudi, to ne mogu da dovoljno opišem, ali ljudi imaju anatomski manji mozak koji su, recimo, to je otkriveno kod alkoholičara. On se čak i fizički se smanjuje. I fizički se smanjuje. Isto kao što se fizički povećava kada, recimo, treniramo. I to hipokampus i prefrontalni korteks. Vratit ćeš se na to, nego hoću da kažem da trajno uništava mozak. To su neka istraživanja pokazala. Da konzumacija alkohola pravi trajne štete na mozgu, ne samo privremeno dok deluje to što ste sad popili.
Tako da, mislim, ja volim da ukažem na nešto što zapravo ljudi misle da je kao, eto, pa šta ima veze, znaš, kao normalno je. Kao. Da, par savjeta za alkoholičare, sad da ne budemo, sad da moraju svi da prekinu odjednom. Ja sam prekinuo, ne pijem više godinu i po dana, više ne pijem. Mene devojka upoznala, kaže, nisam te nikad videla da piješ. Jer rekao je da si me upoznala pre 10 godina. Ja sam odrastao u takvom okruženju, ali evo par savjeta za ljudi koji su odrasli u takvom okruženju. Prvo, i kad birate alkohol, birajte prozirni alkohol. Znači da nema boju. Drugo, kada pijete alkohol, znači jedna čašica ili čaša, znači na to ide ista količina vode ili duplo količina vode. Treće, imate dva suplementa, jedan se zove N-acetilcistein, jedan se zove glutation, ovaj prekursor ovoga, to unesete pre nego što pijete alkohol, zaštitit ćete malo jetru. To su antioksidansi koje jetra proizvodi. I broj 4, pre nego što legnete da spavate, se hidrirajte, ne samo voda, nego ono što smo rekli, voda i so. Znači kad se vratite iz izlaska, so, himalajska so, keltska so i tako dalje, da bi, pošto alkohol je diuretik, i to svi znamo. Znači izbacuje tečnost i dehidrira organizam. Broj 5, jako važan savjet, ne koristite alkohol zajedno sa energetskim pićima. To ni slučajno. Da, reci zašto je to opasno, jer mnogi muškarci pa i žene uzimaju pa recimo piju energetske napitke u kombinaciji sa žestokim pićem. Tako je, alkohol je vazodilatator, što znači da vam spušta krvni pritisak. A kofein iz energetskih pića je vazokonstriktor, što znači da vam podiže krvni pritisak. Jedan širi krvne subogodove, drugi ispušta. Skuplja. Skuplja, tako je. Mi imamo ozbiljne posljedice na mozak i na srce, baš zbog toga. I ono što je pokazano je da, pošto energetski napitak ima kofeina i daje ti taj osjećaj budnosti, a alkohol te generalno uspavljuje, smanjujete reflekse, zaglupljujete, prefrontalni korteks ne radi ni blizu kako treba. I mi imamo taj lažan osjećaj da nam je okej. I onda mnogo više pijemo. I mnogo se češće, to statistika kaže, nažalost, ljudi odlučuju da voze u saobraćaju kada piju alkohol i energetska pića zajedno, nego kad samo piju alkohol. Onda su svesni da nisu sposobni. Ovo je lažna sposobnost, kofein. Čini im se nije ništa. Tako, imam dobre reflekse i tako da, to i tekako nije realno. Da. Dobro, ovo mi je bilo važno da još jednom sa naučnog ugla to potkrepimo. I sada važna tema koja je između ostalog prilično i aktuelna, bila je neka afera sa steroidima. Ljudi posežu za raznim štetnim stvarima zato da bi imali veće mišiće ili da bi otapali masnoće. Znači imamo dve stvari, to su ti hormoni koji se boostuju da bi se, koliko je to opasno, i druga stvar je Ozempic koji je u stvari lek za dijabetičare, ali koje mnogi ljudi zloupotrebljavaju širom sveta zato da bi bili vitki. Tako je. Ajde prvo krenemo od anaboličkih steroida. Anabolički steroidi se koriste od pamtiveka i to nije nova tema, ali uvek je u trendu. I zašto? Zato što sve više srednjoškolaca, ja kad sam čuo tu statistiku, to je bilo užasavajuće. Gostao sam na Prvoj TV i oni su imali novinarski izveštaj iz srednje škole, gde je novinarka išla mikrofonom i pitala toliki broj klinaca izjavilo da uzima anaboličke steroide ili da je probalo već tada. Da je to neverovatno. Ali zašto ih uzimaju i objasni šta je to tačno? Kompleksa. Šta je to tačno? Šta su to anabolički steroidi? Anabolički steroidi su, kažemo, egzogeni pojačivači vašeg testosterona, kojeg mi proizvodimo kao muškarci u lejdigovim ćelijama, u testisima. Ono što je jako veliki problem je vi kad uzmete nešto s polja, vi utičete na ono unutra. Kako utičete na to? Tako što to s polja je mnogo bioraspoloživije i dostupnije u krvotoku, vam je telo to koristi, ali posljedica je da polako gasi vašu prirodnu proizvodnju. I zbog toga su steroidi jako opasni i za mlade i za sve generacije, jer imamo kod nekih slučajeva trajnog narušavanja proizvodnje našeg testosterona koja prati i plodnost. To ne mora da se desi, postoje određeni načini kako ti prirodno da vratiš to, ali uvijek ima rizika da ne vratiš nikad u nekim referentnim vrednostima gde će ta osoba da bude zadovoljna, koja je probala neki osjećaj koji je testosteron, agresija, punoća, mišići brže mnogo rastu, mnogo se brže oporavljaš, kosti se oporavljaju, sve živo. I sad ti kada siđeš sa toga, zato je to dosta izaziva zavisnost. Dosta ljudi kad jednom probaju više ne mogu da bez toga.
Imaju taj neki osjećaj moći i osjećaj da brzo napreduju u teretani i onda taj čovjek više neće ne trenira, neće ništa da radi bez da uzme to. To je taj začarani krug koji je jako opasan. Kad neko uđe tu, ja znam dosta ljudi koji u tom začaranom krugu, on sad kad prestane, on... Da, ali ti onda zavisiš od toga zato što tvoja priroda, tvoje telo prestalo to da luči i ne samo si zavisan od te supstance, nego to na koji način onda može da utiče na zdravlje, vjerojatno na srce, na pojačane infarkte, na šta sve. Može da utiče i jedan i drugi slučaj. Ono što mi znamo kod testosteron je itekako vezan sa imunitetom. I ljudi koji imaju nedostatak testosterona su također ugroženi. Međutim, ugroženi su ljudi koji zloupotrebljavaju ovaj hormon itekako. Ono što je sada nam dolazi sa zapada je taj TRT, a to je testosteron replacement therapy, terapija testosterona. To je recimo kod muškaraca već preko 40. godine, pošto imamo poražavajuću statistiku proizvodnje našeg prirodnog testosterona, zadnjih 50 godina pada prirodni testosteron, sa tim pada i plodnost, ozbiljni su procenti u pitanju i onda sa zapada imamo taj terapijski pristup davanja testosterona osobama, muškarcima, koji su recimo 40 plus, 50 plus godina, kako bi doveli taj testosteron u neke referentne vrednosti, kako bi se ta osoba, tako je, ponovo osjećala da ima libido, da ima volju, da je imunološki dobro, da sagoreva masti, da dobija mišiće i tako dalje. Tako da imamo i taj aspekt medicinski, ali ovo što sad mi pričamo, to je čisto kompleksi. Da, znači to osim što im rastu mišići, verovatno im raste i potencija, jel? Ako koriste. Testosteron? Apsolutno. Apsolutno. Povezano jako. Da. Dobro, u svakom slučaju ja sam čula neke statistike da je čak 30% u muškoj populaciji za 30% manji testosteron nego što je ranije bio. Iz 84. ili 6. ima studije koje je i više nego 30%. Kad je to bilo? Znači sad Bog te pita. Da. Ne, imamo kad poredimo tu studiju. U odnosu na 84. U odnosu na 2016. Mi smo čak toliko, to je zanimljivo reći. A zašto je palo? Ima mnogo razloga, ali ajde krenemo od ovoga. Postoje referentne vrednosti. Mi kad merimo nivo testosterona, imamo ukupan i slobodan testosteron, mi imamo neke referentne vrednosti, što znači donja i gornja granica. Negde 2012. ako ne grešim, 2012. su oni promenili, toliko je počeo da opada nivo testosterona, da muškarci nisu ulazili u referentne vrednosti. Oni su ceo sistem referentnih vrednosti promenili, sad su niže referentne vrednosti nego što su bile pre te 2012. godine. Nova normalnost, se kaže. Novo normalno, što nije normalno, ali dobro. Zašto opada? Nekoliko razloga. Jedan od razloga je recimo gojaznost, to je ozbiljan razlog. Mi kad imamo više masno tkivo je, imamo više toga, aktiviramo taj enzim aromatazu i više pretvaramo testosteron u estrogen. Drugi razlog, recimo stres. Nivo kortizola itekako utiče na smanjenje našeg proizvodnje prirodnog testosterona iz Leydigove ćelije. Treći razlog je recimo nedostatak sna. Nedostatak sna ozbiljno utiče na proizvodnju testosterona. Četvrti razlog je hronična inflamacija. Ono što smo pričali, svi smo pod hroničnom inflamacijom, ako je Leydigova ćelija pod inflamacijom, imamo manje testosterona. Upalni procesi. Tako je. Peti razlog, nedostatak fizičke aktivnosti. Ljudi koji treniraju, koji imaju fizičku aktivnost, imaju dokazano veći procenat testosterona nego ljudi koji ne treniraju, koji su sedentarni. Pa i muževniji su odmah. Pa i same žene koje treniraju, znači ženama treba taj jedan određeni procent testosterona, agilnije su, znaš, onako brže su, onako pokretljivije. Libido, energija, mišićna masa. Da, libido, energija, mišićna masa. Tako je. Ja, Nemanja, šta sam ja ovde sve zapisala da te pitam, ali imamo mi nekih drugih obaveza kao i naši gledalci, jel da? Tako da mislim da smo se lepo ispričali. Evo na kraju hoću samo te pitam, da li primećuješ da postoji i jedna preopterećenost uopšte zdravim stilom života? To je isto jedna pojava u savremenom društvu ili čak jedan osjećaj anksioznosti i krivice u koji upadamo zato što nam se stalno čini da nešto propuštamo i da ne vežbamo dovoljno i da se ne hranimo dovoljno dobro i da nikako ne činimo svom telu ono što treba. Da prokomentarišemo i taj fenomen. Imamo taj fenomen, to je ono FOMO, fear of missing out, ljudi koji recimo ne hranim se 100% kako treba, ne treniram 100%, da li sam dovoljno dobra, da li sam dovoljno zgodan ili zgodna, ili da li sam dovoljno zdrava ili zdrav. To sve češće vidimo i taj trend će tek da poraste i to je taj
taj naš prokleti mehanizam poređenja sa drugim ljudima. Sad imamo i s kime se poredimo. Pune su društvene mreže nekih prelepih, prezgodnih, prezdravih ljudi koje kada neko vidi, pa ja sam probao to, ne mogu sad, baš zbog toga nisam dovoljno dobra ili dobar. To je, imamo jedan primer kod emotivnog prejedanja. Mi probamo se hranimo na jedan način, vidimo da ne možemo, nismo uspeli tu dijetu, to nam izaziva stres, jer sad mi smo nedovoljni, a taj stres nam izaziva to da mi koristimo isti hranu da ga zalečimo. I to je začarani kruh. Da, znači vraćamo se u stvari starim navikama da bi se kroz hranu zadovoljili, jel? Tako da ne dozvolite da se poredite s drugim ljudima, ljudi koji žive od nekog fitness influencinga ili od nekog zdravlja, su ljudi koji su posvetili život tome, ti ljudi nemaju radno vreme, ti ljudi nemaju nekad često decu, porodicu i tako dalje, obaveze i da nemojte se porediti njima, nego uzmite njih za primer, uzmite informaciju od njih i gledajte kako sve da primenite na svoj život, jer kroz par nekih informacija vi stvarno možete promeniti život, a to su one sitne navike koje ćemo stalno da radimo, to je svaki dan da radimo i taj kumulativni efekt će da bude veliki posle par godina. Uvedite jedno po jedno postepeno naviku, fore o balansu. Znači 80% stvari radite kako treba, 20% vam je ostavljeno za vaš hedonizam i o tome nemojte preterati, ali 80% stvari, tako je. To primetio sam, zašto sam ja uveo taj hashtag ili krilaticu kao god fore u balansu, zašto sam primetio ljudima kad dam ekstremni pristup, oni probaju i posle 2 nedelje, otprilike tu se gubi neki entuzijazam, kažu, vidi, ja ovo ne mogu, ti si vojnik i nikad više ne proba čovjek. Vrati se skroz restart na staro. A kada kažem 80-20, fore u balansu, evo ti 80% radi kako treba, ovih 20% može taj burek jedan nedeljno, može nekad na picu, može slatko se pojede posle treninga, svaki treći dan, sve ok, top, to je 20%. Ti ljudi mnogo lakše to prate, kontinuitet im je bolji, kontinuitet pravi disciplinu, disciplina je integrisanje novo ja, nešto sad mi je nešto postalo normalno, iako mi se to ne radi, radim, to je definicija discipline, radi ono što i nema veze emotivno kako se ti osjećaš povodom toga, ako znaš da je dobro za to, ja to radim. Da. Tako da to preporučujem ljudima. Da, i dobro, za kraj bih ja isto ljudima rekla, ima jedno pravilo 80-20 koje može da bude i varka, ali to nema veze sa treniranjem i s ishranom, ali to je ono kao kako se ljudi prevare kad kažu pa eto ovaj partner u stvari evo ima 20% koje mi ne odgovara, a zaboraviš pa sad ću nađem nekoga od koga mi tih 20% baš koje mi fale odgovaraju, zanemariš svih onih 80% gde je neko fenomenalan sam po sebi i za tebe i onda kao nađeš nekoga ko ti odgovara u tih 20%, ali se ispostavi da možda ovih 80 ili 70 ili 60 zapravo ne odgovara, tako da fore u balansu. Što kaže Nemanja Milović, i taj balans ne može baš da bude savršen i eto, kao što sva savremena nauka koja se bavi radom na sebi i preporučuje, nekako probajte da shvatite da ste dovoljno dobri i da ne budete toliko preterano strogi prema sebi, jer svako je, što se kaže, individualni pristup. Niti može svaki muškarac da izgleda kao Nemanja, niti Nemanja može da izgleda kao svaki muškarac, jer postoje neki momci koji su visoki 2 metra i imaju vretenaste mišiće. Imaju recimo afrofrizuru, onako gustu kosu, Nemanja to ne može i nikad neće moći, tako da je to sve. Niti je potrebno. Tako da, eto, želimo vam da budete zdravi, da uvodite zdrave navike, da se što manje nervirate, da birate svoje misli, da neke misli samo pustite da prođu. Tako, i da budete što više sada i ovde. I da budete što više u sadašnjem trenutku, tako je. Evo, neki dan sam gledala neki dokumentarac o Marini Abramović i znaš ti kad je ona to, ja kad sam nazvala sada i ovde nisam imala pojma da je ona isto imala jednu fazu u životu kada je trenirala tu prisutnost. Ali dobro, to je stara mudrost. Kako ne? Prisutnost u sadašnjem trenutku, jer sve što imamo, to je sada. Baš tako. Hvala Nemanji Miloviću, hvala vama što ste nas gledali, hvala Kimbo Kafi i Divna Vodi koji su prijatelji naše televizije. Sve što ste propustili pogledajte na YouTube kanalu Hype TV, a takođe pratite nas i na našem portalu i na našim društvenim mrežama i eto da kažem i na mom Instagramu ima puno isečaka, pa ono što ste propustili u široj formi propratite u kraćoj. Želim vam dobro zdravlje, a tebi Nemanja hvala i vidimo se opet sa nekim novim temama. Vidimo se, žao.